Otvaram 16. sednicu Skupštine autonomne Kragujevac, koju sam zakazao kao vanrednu. Uz konstataciju da sednici prisustvuje dovoljan broj odbornika, nas 22, što znači da Skupština autonomne Kragujevac može puno važno rešavati i odlučivati. U nastavku predlažem da utvrdimo dnevni red za današnju sednicu. Predlog vam je dostavljen u skluzi i predlažem da se dnevni red utvrdi u tekstu kako je to i u materijalu predloženo. Molim prisutne odbornike da se izjasnimo o ovom predlogu, ko je za ovaj predlog. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova za današnju sednicu utvrdila sledeći dnevni red. Pod 1. Razmatranje odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme za pojedine organizacione oblike javnog sektora u sistemu lokalne samouprave opštine Novi Kneževac. Pod 2. Razmatranje odluke, odnosno predloga odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Novi Kneževac za 2017. godinu. Treća tačka razmatranja predloga odluke o izmenama i dopunama poslovnika o radu Skupštine opštine Novi Kneževac. Pod 4. Razmatranja predloga izmena i dopuna odluke o naknadama za rad odbornika Skupštine opštine Novi Kneževac i pravo korišćenja službenog vozila. Tačka 5. Razmatranja predloga odluke o dodeljivanju prava službenosti u korist EPS distribucija DO Beograd, ogranak elektrodistribucije Subotica. Šesta tačka razmatranja i davanje saglasnosti na izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana rada za radnu 2016-2017. Godinu za predškolsku ustanovu Srednje dete Novi Kneževac. Sedma tačka razmatranja i davanje saglasnosti na godišnji plan rada za radnu 2017-2018. Godinu za predškolsku ustanovu Srednje dete Novi Kneževac. Osma tačka razmatranje i davanje saglasnosti na izmene i dopune programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar iz Novog Kneževca za 2017. godinu. Deveta tačka razmatranje sporazumnog raskida ugovora sa Žekom Popov iz Subotice. Deseta tačka razmatranje mere javnog objavljivanja preporuke za razrešenje sa funkcije direktora glavnog zdravlja Novi Kneževac. Jedanaesta tačka razrešenje i imenovanje zamenika predsjednika Saveta za budžet i finansije Skupštine opštine Novi Kneževac. 12. tačka rešenje i imenovanje, odnosno razrešenje i imenovanje člana Upravnog odbora Centra za socijalni rad Novi Kneževac. Na osnovu utvrđenog dnevnog reda prelazimo na rad. Tačka 1. Dnevnog reda razmatranje odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme za pojedine organizacione oblike javnog sektora u sistemu lokalne samouprave opštine Novi Kneževac. Materijal u vezi ove tačke dnevnog reda vam je dostavljen sa pozivom za današnju sednicu. Otvaram pretres, da li se neko od prisutnih javlja za reč? Ako se niko ne javlja, dozvolite gospodinu Babiću reč. Poštovani predsedavajući, kao i svi ostali prisutni, vas pozdravim. Hteo bih da uputim jedno pitanje predsedniku Skupštine i sekretaru Skupštine. Ovde bih da piše 16. vanredna sednica. Znači, to su samo vanredne sednice ili to ukupan broj održanih sednica? Voli? Ukupan broj. Dobro. Znam da nije redovna sednica i da nemam pravo postavljanja pitanja, ali prosto iskoristim, valjda će nekada biti redovna sednica. Vezano za materijal koji smo danas dobili, mislim da je ova skupština sazvana na vrlo neozbiljan način. Mi danas raspravljamo o maksimalnom broju zaposlenih, gde nigde ne postoji podatak a koji je to bio broj maksimalno pre ovoga. O čemu mi ovde raspravljamo? Da li imali smo neki jedan broj maksimalan, sada donosimo neki drugi. U kom delu se menja ili se ne menja? Bilo bi dobro da znamo. Jer ako vi sazivate skupštinu tako što ćete doneti pozive u sredu, čak ovaj put je stiglo to i dosta rano, moram da priznam, dva dana ranije održavanja, i znam ja da je to poslovnik o radu, ali je prosto neuobičajeno da imamo 90% vanrednih sednica. Onda ne možete da očekujete da odbornici učestvuju u radu i da kvalitetno predlažu neke odluke. Ja bih stvarno zamolio, ukoliko želite da opozicija učestvuje u radu,
pošto sam slušao ovih dana zamjerke kako ne dolaze, da onda to, da se tako i ponašate. Ako želite da učestvujete u radu, sazivajte vanredne sednice, obaveštavajte na vreme odbornike da bi mogli da raspravljaju o tome. Mi danas raspravljamo po drugoj tački o izmeni budžeta. Gospodo, da li vi mislite da ljudi koji nisu u prisutni u opštinskoj upravi mogu da bilo šta drže u glavi, da nema ni jedne uporedne podatke? Ali ako ne želite, onda je to opravdano. Ja bih stvarno molio predlagača da nam iznese povodom ove tačke dnevnog reda koji je bio broj maksimalno zaposleni, po kojoj ustanovi je bio određen i da li se nešto tu menja ili se ne menja i šta je bio razlog da mi danas donosimo. Mislim da bi to radi informacije ne samo odbornika, nego i građana Novog Kneževca. Hvala. Hvala lepo. Ja bih rado odgovorio na pitanje, ali stvarno nisam razumeo na što se odnosi, jer u suštini poslovni komparator je sve definisano. S druge strane, mislim da je materijal na vaše pitanje o razloženju u potpunosti dao odgovor, tako da stvarno mi nije jasno. Ako se neko još javlja za reč, možemo nastaviti. Izvolite, načelnica za budžet i finansije za reč. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, poštovani prisutni. Pa zakonom o određivanju maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru, kao i odlukom o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu državnih organa, sistemu javnih službi i sistemu autonomne pokrajine i jedinice lokalne samouprave, utvrđeno je da opština Novi Kneževac može da ima maksimalno zaposlenih 125 na neodređeno vreme. Iz tih razloga moramo da prilagodimo ovu našu odluku, postojeću odluku o maksimalnom broju zaposlenih, znači sa dosadašnjih 144 zaposlenih, u obavezi smo da izvršimo smanjenje na 125, znači da smanjimo za 19 zaposlenih. Ako gledamo po korisnicima, direktnim i indirektnim korisnicima budžetskih sredstava lokalnih vlasti, to smanjenje izvršeno je ovako. Kod opštinske uprave sa postojećih 48 izvršeno je smanjenje na 42. Kod Narodne biblioteke sa postojećih 5 izvršeno je smanjenje na 4. Kod mesne zajednice Novi Kneževac od postojećih 2 zaposlena na neodređeno vreme izvršeno je smanjenje na 1. Kod predškolske ustanove Sretno dete sa 38 na 35 i kod javno-komunalnog preduzeća sa 51 na 43. Znači, to je ukupno 125. Ovako je izvršen raspored i smanjenje. Zahvaljujem, gospodine predsjedniče, poštovani odbornici. Dužnost nalaže da se u ime vladajuće skupštinske većine obratim i odgovorim na potpuno neosnovana pitanja iz više razloga. Prvi i osnovni razlog je što u obrazloženju piše koliko je bilo. Dakle, bilo je 144 zaposlena po zakonu koje je doneto maksimalnom broju zaposlenih u jedinicama lokalne samouprave i taj zakon je donet 2015. godine i taj utvrđeni broj je bio donet u vreme nekog režima pre 1. juna prošle godine i upravo gospodin Babić koji je postavio to pitanje u njegovo vreme kada je predsjednikovao ovom opštinom je i utvrđen taj broj. Taj broj od 144, odgovorno tvrdim da je tada bio veliki, da su službe utvrdile inspekcijski organi, kontrole od gospođe Ane Brnabić dok je bila ministar za lokalnu samoupravu, je sagledala ceo ovaj problem i rekla, a u skladu sa
mogućnostima opštine i potrebama opštine je utvrđeno da je to sada 126. Ono što sa zadovoljstvom moram da kažem, a ovo govorim zbog građana, u okviru ovih 126 nisu iskorišteni, 125, izvinjavam se, u okviru ovih 125 još uvek nisu iskorištene sve mogućnosti u pogledu sada donete odluke o maksimalnom broju zaposlenih. Zato ja predlažem Skupštini da ovo prihvati. Kao što znate, već sledeće nedelje ide zakon, izmene i dopune zakona u Narodnu skupštinu o javnim službenicima. Do kraja godine ide zakon o platama zaposlenim u javnom sektoru. Konačno će se i ta dilema razrešiti, počev od nesretno uvedenih koeficijenata i ostalih zakonskih rešenja koja su i dan danas na snazi. Ono što je interesantno kada je u pitanju rebalans budžeta, a pitanje je, a dobro, nije bilo pitanje, bila je konstatacija da se nema vremena za dva dana da se uporede podaci iz rebalansa budžeta. Opet ovo govorim zbog građana, a i u poslovniku o radu Skupštine piše, svaki odbornik ima pravo da zatraži informacije od bilo kojeg zaposlenog u opštinskoj upravi i da ih dobije, i nažalost to odbornici ne koriste. Svakoj vlasti je potrebna opozicija, naravno konstruktivna, nemrzeća opozicija, i ono što je jako važno da se zna, ovaj rebalans je prošao javnu raspravu sa tačno objavljenim podacima, čini mi se, pre jedno desetak dana od današnjeg dana, odnosno sedam dana pre nego što ga je opštinsko veće utvrdilo i predložilo Skupštini da ga usvoji. To je, dakle, samo jedno razjašnjenje, uopšte ne želim da učestvujem u pojedinostima po, ne znam, pitanjima, podpitanjima i tako dalje, kao što uopšte, ukoliko unapred kažem, ne budem morao govoriti o prošlosti, neću danas govoriti. Hvala vam lepo. Ja bih se zahvalio gospođi Jančić na obrazloženju. Mislim da to nije bio problem da se unese i u materijal, pošto dopustite da prosto ne znam ko je u stanju da pamti, bez obzira koliko je učestvovao u radu lokalne samouprave, koji je to maksimalan broj zaposlenih bio pre godinu i po dana. To je jedna stvar. Druga stvar, ono što je bitna, podvukao bih, kada je donet prvi put maksimalan broj zaposlenih u opštini Novi Kneževac, moram da istaknem da je to uradilo ministarstvo za lokalnu samoupravu, na čelu sa gospođom, mislim da je bila, ne mogu se da se setim, ali nije bitno, Kori Udovički, čak smo imali jedan zajednički sastanak i u Kanjiži, i zato mislim da je jako bitno da pomenuti da je i to bilo u skladu sa zakonom. Promenilo se okolnosti, da li je ovo broj maksimalan broj zaposlenih koji je određen, verovatno jeste, ne sumnjam u to, ali mislim da je neophodno da u materijalu stoji kako i za ovu tačku dnevnog reda, tako i za neke druge tačke dnevnog reda. Verujte mi, ja sam obavljao 8 godina funkciju predsednika opštine i nisam u stanju da za dva dana uporedim podatke neke i da dođem do nekog realnog saznanja šta se tu menja. Bilo bi jako dobro, pa da danas usvajamo maksimalan broj zaposlenih, da je postojala još jedna informacija koliko to opština Novi Kneževac ima u momentu zaposleni na određeno radno vreme.
Mislim da je i to definisano, ne da mislim, nego znam, i to je definisano zakonom. Isto tako, nemamo mi tako puno javnih ustanova koje bi, i preduzeća koja bi mogli da kontrolišu. Zarad informacije za javnost. Inače, što se tiče maksimalnog broja zaposlenih i predloga, apsolutno nema nikakve zamerke, ali mislim da je neophodno ove informacije da bi običan građanin, kada pročita, kada dobije izveštaj sa ove skupštine, znao o čemu mi ovde danas raspravljamo i šta će to biti što će se dešavati u nekoj budućnosti ako se po tom pitanju bude dešavalo. A što se tiče prošlosti, od prošlosti ne treba bežati. Čovjek koji se boji prošlosti nema ni budućnosti. Hvala. Hvala lepo. Zatvaram pretres i predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac usvoji odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme za pojedine organizacione oblike javnog sektora u sistemu lokalne samouprave opštine Novi Kneževac. Ko je za ovaj predlog? Predlog odluke o rebalansu budžeta sačinjen je u skladu sa odredbama Zakona o budžetskom sistemu i pravilnikom o standardnom klasifikacionom okviru i kontnom planu za budžetski sistem. Osnovni razlog za izradu rebalansa je da se koriguju planirani prihodi i primanja i izvrše neophodna usklađivanja rasporeda planiranih rashoda i izdataka do kraja budžetske godine. Ukupni prihodi i primanja, zajedno sa neutrošenim sredstvima iz ranijih godina i rashodi i izdaci raspoređeni ovom odlukom, planirani su u iznosu od 548.018.102 dinara, što je u odnosu na važeći budžet porast od 5%, odnosno u apsolutnom iznosu povećanja od 23.618.000 dinara. Ukupni planirani prihodi i primanja budžeta raspoređeni ovom odlukom sastoje se od ukupnih tekućih prihoda, gde spadaju prihodi od poreza, prihodi od donacija, transfera i drugi prihodi u iznosu od 482.254.000 dinara, zatim primanja od prodaje nefinansijske imovine u iznosu od 300.000 dinara, primanja od domaćih zaduživanja u iznosu od 34.000.000 dinara, i neutrošena sredstva preneta iz prethodne godine u iznosu od 24.446.000 dinara. Tekući prihodi budžeta planirani su sa povećanjem od 5% i oni se sastoje od poreza u iznosu od 242.105.000 dinara koji su planirani sa porastom od 19%. U okviru ove grupe prihoda najveće povećanje u apsolutnom iznosu beleže prihodi ostvareni od poreza na prenos apsolutnih prava na nepokretnosti, koji su povećani za 38.600.000 dinara ili nešto više od 4 puta. Zatim, sledeću grupu prihoda koje čine tekući prihodi su prihodi od donacije i transfera u iznosu od 173.612.000 dinara i oni su planirani na istom nivou kao što su i u postojećoj odluci. Drugi prihodi su planirani u iznosu od 66.337.000 dinara i planirani su sa smanjenjem od 19%, a što se tiče memorandumske stavke za refundaciju prihoda, one su planirani u iznosu od 200.000 dinara i planirani su sa smanjenjem od 6%. Ako se posmatra struktura, u strukturi tekućih prihoda najveće učešće imaju porezi koji čine 50,2%,
zatim ukupnim prihodima budžeta, zatim donacije i transferi sa učešćem od 36% i na kraju drugi prihodi sa učešćem od 13,8%. Što se tiče rashoda, ukupni rashodi i izdaci zajedno sa sredstvima rezervi planirani su ovim rebalansom u iznosu od 548.018.102 dinara. Rashodi i izdaci budžeta iskazani su prema ekonomskoj klasifikaciji i dele se na tekuće rashode, izdatke za nefinansijsku imovinu i izdatke za otplatu glavnice duga. Planirana sredstva za tekuće rashode iznose 387.855.000 dinara. Oni su povećani ovim rebalansom za 4%. U okviru ovih rashoda na nekim apropriacijama izvršeno je povećanje sredstava u odnosu na plan, dok je na nekim izvršeno smanjenje, a sve u cilju usklađivanja rasporeda planiranih rashoda i izdataka sa procenom potreba i mogućnosti realizacije budžeta do kraja godine. U okviru tekućih rashoda, rashodi za zaposlene planirani su iznos od 92.778.000 dinara i povećani su za 0,1%. Troškovi za usluge i nabavku robe planirani su iznos od 167.637.000 dinara i smanjeni su za 1%. Otplata domaćih kamata je manja za 1%. Subvencije iznose 6.458.000.000 dinara, što je smanjenje od 17%. Ove subvencije se odnose na subvencije koje se daju regionalnoj deponiji Subotica, a smanjeni su na osnovu njihovog plana koji su nam dostavili. Što se tiče dotacije i transfera, dotacije i transferi planirane su u iznosu od 66.298.000 dinara. Oni su povećani za 20%. I odnose se na transfere date osnovnoj školi, osnovnoj muzičkoj školi, srednjoj školi, gimnaziji, centru za socijalni rad. Zatim se odnose na dotacije koje se daju organizacijama obaveznog socijalnog osiguranja. Ovde u pitanju Dom zdravlja, gde je rebalansom došlo do povećanja planiranih prihoda za njih u iznosu od 4.799.000 dinara, a to je zbog potpisivanja sporazuma o reprogramiranju duga prema jednoj farmaceutskoj kući. Zatim tu su i naknade za socijalnu zaštitu iz budžeta, koje su planirane u iznosu od 13.194.000 dinara, što je povećanje za 8%. Zatim tu su ostali rashodi koji su planirani sa smanjenjem od 3%, dok su sredstva rezerve planirane u iznosu od 9,2 miliona, od čega na stalnu budžetsku rezervu su planirana sredstva u iznosu od 500.000 dinara, a za tekuću budžetsku rezervu 8,7 miliona dinara. Kada su u pitanju izdaci za nefinansijsku imovinu, oni su planirani u ukupnom iznosu od 142 miliona i 672 hiljade dinara. Rebalansom budžeta planirani su sledeći kapitalni projekti, čije finansiranje se vrši iz sredstava iz budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine uz sufinansiranje od strane opštine Novi Kneževac. I to sledeći. Izgradnja sistema za prikupljanje i odvođenje otpadnih voda naselja Novi Kneževac, to je fekalna kanalizacija za postrojenje, sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda četvrta etapa u iznosu od 37 miliona i 400 hiljada dinara. Zatim sanacije vodovoda u delu ulice Branka Radičević i Nenada Valčeva u Novom Kneževcu u iznosu od 12 miliona i 709 309 dinara. Zatim sanacije vodovodne mreže u Novom Kneževcu druga faza u iznosu od 12 miliona i 600 hiljada dinara. Rekonstrukcija, dogradnja i prenamena objekta Doma kulture druga faza u iznosu od 14 miliona i 370 hiljada dinara. Nabavka terenskog vozila za potrebe poljočuvarske službe u iznosu od 1.209.600 dinara. Nabavka podzemnih kontejnera u iznosu od 976.320 dinara. Izvođenje radova na projektu sanacija i rekultivacija depresije za izgradnju ribnjaka u Srpskom Krsturu u iznosu od 3.909.000 dinara. Ovim rebalansom su planirani i kapitalni projekti čije se finansiranje vrši isključivo sopstvenim sredstvima, to je isključivo sredstvima iz opštinskog budžeta. I to za sanaciju kolovoza ulice Cara Dušana u Srpskom Krsturu u iznosu od 3.300.000 dinara.
partneru uređenje centra Đale u iznosu od 2.950.000 dinara. Sanacija cevovoda za atmosfersku kanalizaciju ulice Svetozara Miletića u Novom Kneževcu u iznosu od 4 miliona dinara. Sanacija putne mreže u opštini Novi Kneževac u iznosu od 4 miliona 16.000 dinara. Izgradnja atmosferske kanalizacije u Đali u iznosu od 1.540.000 dinara. Sanacija trotoara u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića u Novom Kneževcu u iznosu od 2 miliona i 50.000 dinara. Zatim izrada plana detaljne regulacije dela pristupnog puta od naseljenog mesta Rabe do državne granice u iznosu od 264.000 dinara, kupovina kuće za stanovanje u iznosu od 1.500.000 dinara, izgradnja vodovodnog i kanalizacionog priključka u industrijskoj zoni u iznosu od 1.000.000 dinara. I izrada različite projektno-tehničke dokumentacije, znači projekat za izgradnju atmosferske kanalizacije u Banatskom Aranđelu, projekat za priključak radne zone na kanalizaciju, za izgradnju kanala, puta u Banatskom Aranđelu i drugo, u iznosu od 1.800.000 dinara i planirane su sredstva za izgradnju dečijeg igrališta u iznosu od 700.000 dinara. Rebalansom budžeta planirane su i sredstva za isplatu preostalog duga za izgradnju sistema za prikupljanje i odvođenje otpadnih voda naselja Novi Kneževac, fekalna kanalizaciona mreža, treća etapa, u iznosu od 31 milion i 150 hiljada dinara. I zbog ovih troškova smo morali da i podignemo ovaj dugoročni kredit. Što se tiče izdataka za otplatu glavnice duga, oni su smanjeni za 3 miliona dinara i planirani su u iznosu od 10 miliona dinara. Ja za sad toliko. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko pisao javno za reč? Izvolite, da li postavite na reč? Poštovani odbornici, kao što ste mogli videti, ovo je čisto zbog građana da se zna da je ovo drugi rebalans. I moram da vam kažem da će biti verovatno još rebalans. A razlog predlaganja ovih izmena i dopuna odluke u budžetu jeste zato što se prihodi povećavaju, što je jako dobro, i svako dobro nameran mora da čestita predsedniku opštine na takvim uspesima, da čestita ovoj skupštinskoj većini i da kaže to što mora da kaže, a to je da su rezultati i vidljivi i da u našoj opštini je počelo da funkcioniše, nismo zadovoljni, ali da su svi oni koji naležu na ovaj budžet, na budžetsku kasu, mnogo zadovoljniji, a da to i svojim radom pokazuju, jer vrše svoje obaveze mnogo korektnije, počev od predškolske ustanove pa sve do onoga što je svima vidljivo, a to je javno komunalno preduzeće. Dakle, moralo se pristupiti ovome rebalansu, jer se značajno povećavaju prihodi. I kada sam već rekao da će biti još rebalans, još da će doći do rebalansa, prilika je da kažem da je gotovo završena procedura za osnovnu školu Novi Kneževac po pitanju obnove škola u Novom Kneževcu i škole u Banatskom Aranđelu, koja po projektnoj dokumentaciji zahteva sredstva od preko 120 miliona dinara i
Kancelarija za javno ulaganje Vlade Republike Srbije već je ispregledala projektno-tehničku dokumentaciju. Inženjeri kancelarije su već bili u Banatskom Aranđelu i Novom Kneževcu, prihvatili naše projekte, stavili određene primedbe na projektno-tehničku dokumentaciju, poput predloga da izvadimo sve prozore na osnovnoj školi u Novom Kneževcu koji su postavljeni, nemojte me držati za reč, ne mislim, 2012. ili koje već godine, nije ni važno, a postavljeni su tako da, evo, konstatuje se da se moraju svi povaditi jer nisu ukrućene, nisu završene i tako dalje, tako dalje. Pored toga, kancelarija, naravno, plaćeni su to, nema uopšte potrebe da razgovaramo o tome, da li su plaćeni ili nisu. To što su nekvalitetno urađeni, to je sada problem budućim izvođačima i projektantima. Istovremeno, Kancelarija za javno ulaganje i ti inženjeri nude mnogo više školama i insistiraju na svemu onome što treba, što bi trebalo savremeni objekti za sistem obrazovanja da podrazumevaju, a to su instalacije, dojave požara, protipožarna obeležavanja, ventilacione glave itd. itd. pa sve do zatamljenih stakala i tih staklenih površina po sve savremenim uslovima. I evo, prilici sam da najavim sledeći rebalans budžeta koji će predvideti i ta sredstva za obnovu ove škole. Ovo rukovodstvo opštine je, gde god je to moguće, i na tome insistira da komisije za javne nabavke uvek budu sačinjene po sistemu od predstavnika i pokrajinske vlade i kancelarije za javna ulaganja i svih onih koji daju sredstva. Ovaj rebalans, kao što ste mogli videti, planira na rashodnoj strani konačno za sredstva za završetak famozne radne zone koja je svih ove godine od 2006. pa do dana današnjeg bilo smetilište. I ja u ime vladajuće skupštinske većine sa ponosom moram da danas kažem, a ovo govorim zbog građana, da ovaj rebalans predviđa sredstva i još neke druge pojedine tačke sa ovog dnevnog reda, isto to pitanje tretiraju, predviđa sredstva za opremanje sa svim potrebnim priključcima, a sve po zahtevima, dakle, budućih investitora, koliko im treba kubnih metara vode na sat, koliko kilovat časova, kubnih metara gasa i tako dalje i tako dalje. 2006. godine je CIP uradio sve te projekte, bačeni su tamo negde, stajali su, niko mrdao nije, i istekli su iz roka, promenjen je zakon o uređenju građevinskog zemljišta, u izgradnji objekata, i moramo pristupiti izradi projektno-tehničkih dokumentacija za svaki priključak ponaosob, i iz tog razloga se i planiraju određena sredstva za izradu projektne tehničke dokumentacije, kao i pristupanju, ubrzanom pristupanju izgradnji priključka na vodovod,
iz razloga jer investitori insistiraju u datom trenutku, a sve do završetka roka gradnje, da se pod hitno obezbedi na toj radnoj zoni voda i struje. S obzirom na izvanrednu saradnju sa elektrodistribucijom Ogranak Subotica i odeljenje Kanjiža, sve je razjašnjeno, projekat će se uraditi, vrednost, recimo, predračunska samo trafoa i elektrike je preko 7 miliona dinara, ali s obzirom na sjajnu saradnju i na širok krug ljudi koji žele da pomognu Novom Kneževcu, obezbedit će se sufinansiranje, a elektrodistribucija je dala saglasnost budućim investitorima da obezbedit ćemo vam kad god poželite gradilišni priključak, vi radite, a mi idemo u potpuno legalne tokove i zakonske, poštujući sve zakonske odredbe o izgradnji priključaka, zakon o javnim nabavkama i tako dalje i tako dalje. Plan je da već da li prilikom najavljenog sledećeg rebalansa ili odlukom u budžetu za 2018. godinu sva ta sredstva budu predviđena i za i u odluci u ukupnim troškovima, jer ova opština je postala moćna da u svakom momentu iz sobstvenih izvora obezbedi tih 10 miliona i opremi sve ono što investitori traže, a to je samo zarad zapošljavanja naših ljudi, da nam se ne bi smanjivao broj građana i tako dalje i tako dalje. Naravno, nije to tema ovoga, ali je, kako bih rekao, kroz odluku o rebalansu ili kroz odluku o budžetu može o svemu i svačemu da se priča. Isto tako, konačno su pristigli ugovori i konačno jednome sjajnom igralištu dečijem na Smiljevači sa već unapred urađenim projektno-tehničkom dokumentacijom. Gospodin Batez je odobrio sredstva za jedno sportsko igralište, mobilijari su obezbeđeni kroz poklon od strane države, da kažem države, od ljudi iz Crne Gore, ali države Crne Gore, u vrednosti od 50.000 evra, ne znam koliko, čini mi se 6-7 takvih mobilijara, 5, uvek pretaram kad se hvalim, 5 takvih mobilijara i to će biti raspoređeno naravno i na igralište Smiljevač, ali naravno i u seoskim mesnim zajednicama. I kada sam već kod mesnih zajednica, za razliku iz nekog ranijeg perioda, možete videti da su sredstva koje se izdvajaju za mesne zajednice preko 200% i da se ponovo u rebalansu pronašla sredstva za dodatno u odnosu na prethodni rebalans, da bi mogli u svim mesnim zajednicama da radimo i projektno-tehničke dokumentacije za budućnost, za sledeću godinu i za sve naredne godine, ali i za potrebe one koje su hitne, da mesne zajednice bez problema mogu da svoje planove realizuju, kako planove koje su planirali, a tako i one koji su na zahtev građana umeđu vremenu morale da se unesu u plan i da se ti zahtevi građana gotovo po svakom zahtevu da se
i ispunjavaju. Naravno, ovaj rebalans predviđa i sredstva za povećana, sredstva za sport, a moralo se i tu intervenisati, posebno kod gradskih klubova, jer je umeđu vremeno i uvedeno obezbeđenje od licenciranih agencija kao obavezu, i to obaveza koja važi jedino na teritoriji opštine Novi Kneževac, pa mora specijalno obezbeđenje da bude na sportskim manifestacijama i tako dalje i tako dalje. Takva obaveza ne postoji ni u Kanjiži, ni u drugim opštinama. Ali šta da se radi, zakon o sprečavanju nasilja u sportu je tu jasno definisan i sve što ova država ima kao zakonsku regulativu, ova vlast će poštovati i svakako neće kršiti. Drago mi je da je došlo do preraspodele sredstava sa merama, a zbog mera i predsednika opštine koja je uveo, a to je svakodnevna štednja i štednja i štednja. Mogao bih vam danas stotine i stotine podataka izneti gde su sve to mere uštede, ali toliko je od puta o tome pričano da je prosto nepotrebno. Sve to građani jako dobro znaju, vide. Postoji, nažalost, jedna grupa građana koja ne treba da ceni, ali mora da prizna da su nam deca 1. septembra svih 786 đaka u osnovnim školama seli na novoj stolici za novom klupom, da su nauljeni parketi ošlajfovani i tako dalje, a sve od sredstava budžeta opštine i ostvarene kroz razne uštede. Otuda i subvencije uvećane, posebno obrazovnim ustanovama, pa i ovim drugim udruženjima građana i sportskim klubovima, kulturno-umetničkim društvima i drugima. Srećni smo što direktori koji danas rukovode ustanovama, a gotovo da su to sve bili direktori i pre 2016. godine, sve ovo što ovde ja danas govorim i što govori predsednik dr. Radovan Uverić, mogu oni to da potvrde. Nisu više u problemu ni sa zaostalim putnim troškovima, ni sa bilo kakvim zahtevima, počev od opreme preko recimo rešavanja problema duga apoteka. A i to je u rebalansu, i tu je dug bio, čini mi se, 9 miliona, 10 ili koliko. Pa je opet zakonom to rečeno da to preuzimaju lokalne samouprave. I kako smo svi bolećivi prema tom zdravstvu, onda svi izbegavamo pitanja ili diskusiju po tome odakle ti dugovi. Ali verovatno je to tako i tako je, zbog silnih problema u sistemu i tako je. Dakle, eto, rešiće se problem dugova apoteka. Mi smo već, i kada sam već kod doma zdravlja, mi smo već u grupi opština koja će sledeće godine iz Kancelarije Vlade Republike Srbije imati pravo za nova dva objekta, kao što je to ove godine dve osnovne škole, tako će i sledeće godine biti nova dva objekta za sanaciju. Mi mislimo,
a naravno da ćemo vas sve pitati, a posebno ćemo pitati građane. Mi mislimo da za sledeću godinu treba da konačno da se reši problem doma zdravlja sa sve specijalističkim ambulantama, sa prostorom, sa uređenim prostorom, kao i što, nažalost, moramo proširivati kapacitete gerontološkog centra, u stvari domskog odeljenja. Da ne dužim dalje, ja bih u ime odbornika vladajuće većine čestitao rukovodstvu ove opštine sa željom da, bez obzira što uvodimo novo pravilo za naknade odbornika, da nas zove svakih 15 dana i uvek tako kao ovoga puta, da pravi rebalans gde će uvek stajati da su prihodi uvećani, a u troškovima da se svakome pomogne. Naravno, postoje i megalomanski zahtevi tih direktora, o kojim sam već govorio, ali u skladu sa dosadašnjim pravilima da im se obezbeđuju uvek nova sredstva, pa eto i za jedan od problema sanitetskog vozila u domu zdravlja. Hvala vam lepo. Poštovani predsedavajući, svi ostali prisutni, mislim da rebalans budžeta, odnosno budžet kao budžet, je osnovni dokument jedne najznačajnije, u stvari, najznačajniji dokument u tekućoj godini, a u ovom slučaju, pošto se pravi programske budžeti na više godina, na tri godine, naredne tri godine, koji je opet podložan promenama kroz rebalanse i ostale. Iskreno se nadam da će ti rebalansi biti tako što će se uvećavati. I to svako pametan i normalan može da podrži ukoliko se rebalansi prave tako što se uvećavaju prihodi, samim tim i neke konkretne stvari mogli bi biti urađene. Jako je lepo raditi budžete kada imate para, kada možete da radite, to je dobro. To je, znači, uspešnost jedne lokalne samouprave. Međutim, hteo bih da napomenem jednu stvar. Budžet, rebalans budžeta, prešću jedan konkretno sa nekim pitanjima, nekim odgovorima, ukoliko to moguće da ih dobijem, a vidim da je ovde planirano na 489.572.000 dinara. Budžet koji je takav, vjerojatno, kakav može da bude u ovom momentu, ali bi isto tako hteo da podsetim da budžet za 2015. odnosno 16. godinu, zadnjih godinu dana, možda bio negde između oko 800 miliona dinara. Ako načelnica, vjerojatno, zna bolje, tu negde. Samo toliko radi nekih parametara, a svi mi znamo da je struktura budžeta uglavnom nastavljena što se tiče investicija, pa bi, znači, kroz budžete mogli da vidimo kad koja godina, grubo onako rečeno, koliko je bilo investicija i koliko je uopšte bila uspešna neka lokalna samouprava što se tiče kapitalnih investicija. To je ono što je jako dobro. Druga stvar, želim samo da napomenem da 2008. godine bio budžet 170 miliona dinara, znači 2017. je bio 800 miliona. Evo sad smo na 489 miliona, iskreno se nadam da ćemo biti sledeće godine možda 800-900 miliona. Struktura ovoga budžeta je, kaže ovako, tekući prihodi, u čemu su budžetska sredstva 482.253.993 dinara. Pa onda stavka, odnosno podstavka, sopstveni prihodi 7.018.000 dinara. Voleo bih kad bi načelnica malo, ne zbog mene, nek zbog ostalih odbornika i građana, objasnila ovu podelu i sopstvenih prihoda. Verovatno shvatate zašto insistiram na tome. Tako da znamo šta je osnov punjenja budžeta. Ono što mene interesuje, ovde stoji stavka porez na zarade, 97 miliona dinara. To je
predviđena sredstva. Ne mogu da se sjetim koliko je bilo planirano i koliko, ako bi mogu dobiti informaciju, ne sada, na nekoj narednoj sednici, koliko je do sada prikupljeno sredstava od poreza na zarade i šta se tu dešava. Da li ćemo tu ostvariti ti 97 milijona dinara i da li su ta sredstva umanjena, uvećena u odnosu, svi mi znamo da se porez na zarade zavisnosti od broja zaposlenih. Tako da samim tim ćemo dobiti i broj zaposlenih, da li se smanjio, da li se uvećao, da li, to je jedan od osnovnih izvora punjenja budžeta. Takođe, ono što me interesuje naknada da koristim mineralne sirovine i geotermalnih voda, 9 miliona dinara, a o to bi se nadovezao, pošto ova sredstva mogu da se iskoriste za trafostanicu. Gospodin Dejan Mijatov i odnosno predstavnici elektrodistribucije, u tom vreme smo imali potpisan ugovor sa elektrodistribucijom kao opština, da li na 3 ili na 5 godina, gde je bilo sufinansiranje 30% elektrodistribucije, 70% finansiranje opštine. Mi smo razgovarali tada, da li je to bilo neki 7 miliona, ne znam. Koliko ja znam da je postojao neki projekat za trafostanicu, ne znam šta se desilo, mislim da ste vi to i radili. I mislim da to put gde bi mogli da se iskoriste sredstva udruživanjem, ukoliko taj ugovor još uvek aktuelan, a ako nije, opet treba ga obnoviti. Ono što je meni veoma bitno, to su sredstva za ostvarenje odavanja zakupa poljoprivrednog zemljišta. 22 miliona dinara je ovde predviđeno, će se ostvariti sredstava za zakup poljoprivrednog zemljišta. Ja pitam kako. Pitam kako kada još uvek nije raspisana licitacija za ovu godinu. Program je usvojen pre, ne znam, mesec, dva dana, ne znam tačno. Predviđeno je izdavanje ovog zemljišta. Ono još nije izdato. Pitam kad će se objaviti licitacija. Zašto se ne objavljaju? Pošto bi trebali naši uzorni građani koji žele da uđu u posjed i da to rade, već sada da uđu u posjed i da počnu obradu tog zemljišta. Treba ga uzorati, treba ga spremiti. A onda bi se nadovezuo i na to, pošto smo ovih dana bili svedoci i slušali da postoje, da ih tako nazovem po znacima, određene baje koje su ušle u posjed. Moje pitanje, što je to predsjednik, ko su te baje? Ko su te osobe? Zašto se ne objavi spisak ljudi koji su uzurpirali državno zemljište? Zašto se krije? Ja ne vidim nijedan razlog da to treba se krije. Čak šta više. Hajde da ih vidimo imenom i prezimenom. Ko su ti ljudi? Sprovedite zakon. Nažalost, do 2017. godine nije postojao mogućnost da se uđe i da se ovrši uzurpirano zemljište. To je jedan kancer što se tiče izdavanja poljoprivrednog zemljišta. I to imate punu moju podršku. Ali isto tako mora jasno da se kaže ko je. Ne vidim razlog zašto može ime Dragana Babića da se provlači po svakoj skupštini, po svakoj konferenciji, na svim mestima, a ne sme da se kaže da li je taj X ili Y gospodin ušao i uradio to zemljište. Treba da se kaže. Ili ako se ima saznanja da je neko uspeo da skine to zemljište, ono use, pre toga, pa ljudi, sprovedite zakon, tu imate punu podršku i moju i svih građana Kneževca, ali nemate podršku tako što niko neće da kaže ko je. A zna se to, po kuloarima se priča. Pa se još priča da su takozvani plaćali po jednu crvenu da bi dojavljivali kako mogu da skinu, kako se zove, te uslove pre nego što dođu kombajni koji su bili angažani od strane ratara. Da, postoje imena i prezimena i to, ako hoćete u nekom ličnom razgovoru, možemo da razmenim informacije, ne želim da na takav način ovde za skupštinu govorim. To je jedna izuzetno opasna stvar. Druga stvar, 22 miliona dinara, moje pitanje, ako se ne stigne da se izlicitira, neće biti niti para. Tako da ćemo verovatno morati raditi ponovo rebalans sa te strane i vezano za ova sredstva, mislim da bi bilo korektno da se kaže šta se desilo sa sredstvima iz prošle godine od poljoprivrednog zemljišta. Bilo je predviđeno nekih, čini mi se, 19 miliona dinara u 2017. godinu od poljoprivredno zemljište koje su ostali na računu. Ukupno 12 miliona dinara je bilo predviđeno za sanaciju atarskih puteva. Postojao je plan, program, usvojen od strane Ministarstva poljoprivrede. Šta se desilo s tim sredstvima? Zašto nije realizovano? Ili je realizovano? Da vidimo. I da li su ta sredstva preneta, na koji način i okej. Ali mislim, da li je to opet u slovi sa zakonom i tako dalje, i tako dalje. Ono što svakako želim da
kažem da je jako dobra stvar, ukoliko mi imamo, vidimo ovde plan trošenja ovih sredstava, da su predviđene određene stavke, pa vidim da predviđa za sanaciju cevovoda ulicu Sredstva Mirića Novi Kneževac, znamo o čemu se radi, to je onaj kanal koji je rađen da bi se mogo zalivati, ali isto ima jedno pitanje, ljudi, što sad više punite kanale? Pa sad više niko ne zaliva. Ne postoji više nijedan opravdan razlog da, da tamo se ponovno ubacuje ta voda. Sad ne treba, ali treba će u maju. Jedino ako ne postoji razlog da bi, zato što je neko angažovan tamo radi, pa treba da dobije nadoknadu. Ja ne znam. Ali u ovom momentu pitajte bilo kog poljoprivrednog proizvođača, da li je sad neophodno da postoji punjenje kanala? Sem, ukoliko to nije odluka, da zbog divljači želimo da napunimo kanale, što isto možda bude opravdano, imamo problem sa ribnjakom. Takođe, mislim da je to isto jedan od gorećih problema koji treba da se reši. Vidim da je ovde takođe predviđeno izvođenje rada na projektu sanacije rekultivacije depresije za izgradnju ribnjaka u Srpskom Krsturu. Znam za taj projekat, znam i kad su sredstva dobijena, znam i ko ih je dobio, znam i kako je urađen projekat i kad je urađen i da li je urađen na vreme, ali mislim da sad nije ni mesto ni vreme da o tome razmišljamo. Konkretno bi me interesovalo da li po tom projektu što radila direkcija, će se da li je to kompletna suma ili nije. Tako da izgradnja projektno tehničke dokumentacije za trafostanicu, to me čudno, ja koliko znam da postoji neki projekat, da ste ga vi radili. Možda ja grešim, ali mislim da smo na tu temu razgovarali. Tako da evo za početak mislim da je dovoljno, inače jednoti kako, svaka skupština pravi budžet onako kako smatra da je neophodno na osnovu nekih saznanja, odnosno nekih već aktuelnih trenutaka usaglašava pozicije, što je sasvim normalno. Jako bih voleo da dođe do ostvarenja svih tih planova koje vi pričate o, ne znam, zdravstvu, o ne znam šta, ali isto tako nije tačno kada kažete niko ništa nije ulagao u škole. Pa otiđite, evo, pozovite direktoricu srednje škole, gimnazije, obiđite kako izgledaju kako se zove slačionica, kako izgledaju tamo one kupaonice, obiđite malo, pogledajte te prozore, kako urađena izolacija i tako dalje, i tako dalje, tako da, hvala vam. Hvala, gospodine predsjedniče. Ja imam pravo da, kako da kažem, da uđem u diskusiju sa gospodinom Babićem po osnovu svih ovih pitanja, ne zato što mi to pravo daje funkcija narodnog poslanika ili zato što sam eventualno zaposlen u opštini Novi Kneževac. No kako se... Naravno da nisam zaposlen, ali postoje tu neke tvrdnje koje, moram da kažem, ne stoje sve. Pre svega, mislim da je njegov govor bio izuzetno korektan u odnosu na planove i u odnosu na o svemu što je govorio i naravno da ima prava da iznosi i konstatacije i postavlja pitanje. Ali kada kaže da je prihod bio 800 miliona nekada, a da je sada, evo, ne znam, 500, koliko, 34, 48, 489 plus kredit i tako dalje, korektno je da se kaže da je tu 250 miliona kanalizacije. Da su tu još neka investiciona sredstva koje su tada stigli. Dakle, to je pre svega korektno. Nažalost, problem kanalizacije koji je ostavljen 2016. godine je zahtev finansijera da se podigne kredit. Tih 29 miliona koje je ostao dug je jedna prema milenijumu je jedna najblaže rečeno katastrofalna stvar. I naravno da smatram da neko u sistemu, oni koji su odlučivali po tom pitanju, mora jednog dana za to i da odgovara. Poštovani odbornici, nastavljamo sa radom. Druga tačka dnevnog reda,
razmatranje predloga odluke o izmenama i dopunama odluke budžeta opštine Novi Kneževac za 2017. godinu. U toku smo rasprave, nastavljamo, izvolite. Da nastavimo. Po prvi put u izveštaju predškolske ustanove, recimo, se pojavljuje, bio sam odbornik dugo godina i uvek sam insistirao da svi oni koji ostvaruju sopstvene prihode moraju da daju finansijski izveštaj. Nikada to nisam mogao da dobijem do dana današnjeg. Kao što vidite, u ovom materijalu kod izveštaja o radu predškolske ustanove su prikazani i sopstveni prihodi. Dakle, korisnici budžeta pojedini ostvaruju i sopstvene prihode, kao što je predškolska ustanova, kao što je biblioteka i tako dalje, te otuda tih 7 miliona sopstvenih prihoda. A budžet jeste konsolidovan i svi korisnici su na jednom mestu. Čuvena naftna renta je ozbiljan problem koju je gospodin Tadić i gospodin Koštunica potpisali za 3% naftne rente i kada je pominjan ugovor o tome kako mi, Bože moj, možemo da iz tih sredstava projektujemo, radimo projektno-tehničku dokumentaciju i da je to nekada bilo tako urađeno, međutim tu postoji tačno precizirano da smo mi dužni unapred da dostavimo plan utroška tih sredstava i to je tako u odnosu, nažalost, naftna renta je veoma mala u odnosu na ono što crpe i što još više crpe i što ostvarujemo iznos u zavisnosti, prosto rečeno, od sposobnosti bivših, današnjih, prekjučerašnjih i tako dalje. Ono na što mi radimo kod ovoga pitanja jeste, a to je da opština Novi Kneževac nikada nije imala potpisan sporazum o socioekonomskoj saradnji sa ugovor, sporazum sa NIS-om i da smo blizu da takav ugovor potpišemo koji će obezbediti dodatno sredstva u pogledu oni u tom delu koji ima takav sporazum dodeljuju sredstva za sportsku infrastrukturu i za kulturno-umetničke programe. Zakup poljoprivrednog zemljišta. Teško pitanje. Kao što znate, program smo usvojili. Kao što znate, 22 miliona dinara je tim programom predviđeno. Kao što znate, napravljen je raspored tih sredstava i plan korištenja tih sredstava. Danas je kasa, opštinska kasa, mnogo, mnogo punija u odnosu na sredstva koja su preneta iz prošle godine, a ukupan fond je danas nije samo tih 22 miliona, nego ukupno planirana pozicija za ulaganje u poljoprivredu jeste 44 miliona i neki dinar, piše tu. I naravno da se tu sredstva troši. I naravno da na kraju godine, kada bude izveštaj o, odnosno ne izveštaj, nego tačka dnevnog reda usvajanje završnog računa, da će biti prikazane i tabele gde su sredstva korišćena, koliko je ostalo sredstava, a koliko još treba da uložimo u oblast poljoprivrede. Kada su u pitanju ova 22 miliona dinara, moramo da se pohvalimo da na podračun imamo preko 7 miliona dinara, upravo od suncokreta koji smo uspeli da skinemo, a kada će biti prvi krug licitacije, to je gospodin Sredo je već pitao na
odborničkom klubu, pa tako da evo sad ću i njemu odgovoriti. Radi se o tome da smo mi još u julu mesecu podneli odluke na saglasnost Upravi za državno zemljište, gospođi, ja ću je imenovati, gde je VD direktor Gođevac, gospođa Gođevac, i da do dana današnjeg nismo dobili odluke, saglasnost na odluke po pravu prečeg zakona. Na taj način nas usporava da raspišemo i javni poziv. Juče je na zahtev poljoprivrednika gospodin Uverić i ja kao član odbora za poljoprivredu primili 20 do 25 uglednih naših, kako vi rečete, uglednih poljoprivrednika i sa njima smo razjasnili neke stvari. Ova rukovodstvo opštine mimo zakona neće ništa uraditi. Zakon o poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini je apsolutno jasan i precizira sve korake kako, kada, kome, čemu i zbog čega. Zbog činjenice da nismo dobili saglasnost na odluke po pravu prečeg zakona, onemogućeni smo da uputimo predlog javnog oglasa na saglasnost i da sa tom saglasnošću od strane ministarstva dobijemo pravo da oglasimo javni poziv. U brojnim razgovorima, i mislim da smo blizu rešenja i da ćemo to do kraja sledeće nedelje uspeti da uradimo, jer danas Ministarstvo za poljoprivredu, zaštitu životne sredine, odnosno nije više zaštita, ima drugo ministarstvo, Ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo vodi ministar gospodin Nedimović, koji isto tako insistira na sprovođenju zakona, uredbi i pravila koje su propisana kako od vlade, tako i od Skupštine Republike Srbije. Mi smo im predložili i očekujemo potpuno razumevanje sa njihove strane. Neka, ne morate potpisati odluke saglasnost po pravu prečeg zakupa stočarima i zainteresovanim po pravu položene infrastrukture, rešavajte vi vaše probleme unutar tih odluka po pravu zakupa, prečeg zakupa u pogledu izgrađene infrastrukture. To što neko nije u ranijem periodu plaćao zakupe, da li možda dobije, da li će ostati u aktivnom statusu ili u pasivnom statusu, to je njihov problem. Mi insistiramo na tome. Program smo izdvojili površine koje pripadaju po pravu prečeg zakupa. Ako ne dobijete saglasnost, bit će to drugi krug licitacije. Ali nam dozvolite da pod hitno raspišemo javni oglas za, da kažem, prvi krug licitacije, za ratare, za učešće poljoprivrednika na prvoj licitaciji. Dakle, tu je zakon jasan, tu je rečeno i poljoprivrednicima i ovo više govorim sada, očekujem da će upravo ti poljoprivrednici i gledati ovo i više govorim zbog njih da jednom razjasnimo. Ništa se mimo zakona neće uraditi, radi se na tome da ubrzamo postupak. Danas je poslat već, bez obzira na saglasnost po odlukama za pravo prečeg zakupa, tekst javnog oglasa i
očekujemo da ćemo dobiti saglasnost i ubrzati tu proceduru. Znamo za teško zemljište, za RIT, za petu, šestu klasu, nije isto licitaciju održati u januaru mesecu u Novom Kneževcu, kao na primjer u Kuli ili u Srbobranu i tako dalje i tako dalje. Tu smo da pomognemo poljoprivrednicima našim, to intenzivno radimo, ali, Boga mi se, i obračunavamo sa njim. Posebno sa lopovima. I gospodin Babić je rekao kada će izaći spisak. I taj i takav spisak, javnost ove zna ko su oni, taj i takav spisak će izaći kada završimo akciju skidanja useva sa sve poznatim imenima. I tu postoji nekakva procedura, a procedura je da sledeća mi angažujemo geometre, oni izmere tu uzurpiranu površinu, dođe republički poljoprivredni inspektor, pa kaže ko je uzurpirao i šta? Uglavnom je NN lic, protiv kog? Šta? I svi su odjednom NN lic. I postoje fotografije, kao što vi kažete da za 1000 dinara neko nekoga obaveštava, ili koliko ste rekli za jednu crvenu. Mislim da evri ne postoje crveni. Ali, kao što vi kažete, evo ja vam kažem da postoje snimci kombajna, sve sa podacima čije. Kada ga pitaš kome si radio ako nisi tvoje, on kaže, neću da vam kaže. Pozove ga inspektor, kaže nisam ja, rešim problem. E, obračunat ćemo se, počeli smo, pronašli smo preko 400 hektara, skinuli smo 237 tona suncokreta, ostvarili prihod od 7 miliona kako nama, tako pokrajini, tako Republici u skladu sa procentima, platili usluge, nažalost umeđu vremenu se taj kombajn kao da ga prokleo neko umeđu vremenu izgoreo od DTD ribarstva, a verovatno svi oni idu u crku pa oni mogu da kunu, oni su pošteni samo nedeljom kad idu na liturgije i kad daju tamo, ne znam, zapalili i ne znam zašto. Dakle, da ne ulazim u te detalje, gospodine Babiću, gospodine Sredoje, i svi vi, o tome je i Uverić govorio, o tome, evo, i ja sam govorio, ne možemo sada momentalno objaviti spisak, jer je akcija nije završena. U pripremi je i najavljujem skidanje kukuruza, bez para, neka slučajno služba poljočuvarska koja radi svoj posao, gospođa Jančić je govorila na koji način je opremljena, i čuva te uzurpirane njive i slikaće i snimiće ukoliko neko sada bude pokušao da pobegne, odnosno da pre kombajna, verovatno DTD ribarstvo ima još kombajna, pa će nam dati neki za kukuruz, i to ćemo da skinemo. Tada, kad to završimo, nadležnost zakonska je u rukama Republičke poljoprivredne inspektorke, u rukama javnog pravobranilaštva ove države, a zna se da svi oni koji budu na tom spisku moraće da plate 3 puta prosečnu cenu zakupa ostvarena u okrugu Severni Banat, najveća koja jeste 3 puta 300 i nešto evra, odnosno u ovome slučaju 999 zarez nešto evra. 1000 evra po hektaru će morati ti koji nekoliko takvih ljudi već su overili, prihvatili i potpisali zapisnik, a to nije kraj. Po istom tom zakonu svaki uzurpator je u obavezi, nije u obavezi, nego u obavezi je ministarstvo da ga stavi u pasivni status za sledeće 3 godine.
Zato ja upozoravam sve poljoprivrednike da se ne igraju sa jesenjim oranjem, jer činjenicom da će se rigorozne mere da su uvedene i da će se rigorozne kontrole vršiti 3 godine u pasivnom statusu, nema subvencija, nema pravo na konkursne dokumentacije, nema pravo na štete, nema pravo na mnogo što šta. Uzmite da je subvencija po jednoj kravi 24.000, pa ako neko ima takvih 50 krava, to ili 10, to mu je godišnji prihod, godišnji manjak, i ostaće bez tih tog iznosa po jednoj kravi 24.000 dinara nema. Ministarstvo aktivno radi, u ponedeljak je odbor koji će usvojiti predlog mera ministra kako pomoći poljoprivredi u pogledu suše, pa je tu nekakve tri predloga postoje, jedan od tih će biti usvojen i tu je država Srbija kojom danas na sreću rukovodi predsednik Vučić i vlada Srpske napredne stranke da pomogne poljoprivrednice, ali traži od poljoprivrednika apsolutno postupanje po svim zakonskim odredbama. Da ne dužim dalje, u pravu ste sa pitanjem i istraćemo tu stvar do kraja. Istovremeno, moram da vam kažem da je dolaskom na vlast Radovana Uverića pojedini moji krsturci nisu prošle godine norali, ostale su zaparložene njive jer su znali da ćemo se obračunati sa njima. Neka se pronađu ko su. Što punimo kanal u Svetozara Miletića, punimo ga zato što upravo su to poljoprivrednici tražili da se sa punjenjem prestane 30.9. koliko znam, to je za nekoliko dana. Eto, upravo to. Nije tu razlog zato što se nekome namješta, ne znam, da bude angažovan po ugovoru o privrednim povrednim poslovima, nego na zahtev poljoprivrednika. Kojih, moram da im kažem danas, koji su nam svakodnevno dolazili u zgradu opštine dok nismo uspeli da kroz onaj nesretni cevovod od pre 50 godina ili ne znam kada je izgrađen, isporučimo vodu tog dana kada je voda krenula, niko više se ne sjeća, niko da kaže hvala, samo sada upućaju zahtjev, nemojte, znate, drugo berba, paprike, ne znam ja čega sve. U pravu su ljudi, suša je treba da zalivaju, omogućeno će im biti da to rade, da se taj kanal puni još po potrebi do kraja ovoga septembra. A istovremeno moram da kažem da sanacija tog cevovoda mi je naravno na teret sredstava iz prethodne godine od poljoprivrede, koji je, neka mi oprosti prijatelj Felbab, toliko nekvalitetno izvedena da je gospođa Jančić obustavila isplatu sve dok ne otkloni sve ono što još uvek probija na spojevima i ne znam ja šta, uz sve stručnjake koje izuzetno cenim, ti njihovi sika lepkovi baš nisu uspeli da zatvore problem curenja vode. Dakle, uglavnom je to trafo projekat koji ste pitali, projekat za trafo nikada nije urađen za industrijsku zonu. Vi ste potpisali ugovor za trafo kod buduće lokacije prečistača i tako dalje, to nije ni bitno. Tačno je da su sufinansirali i Elektroprivreda i tako dalje. Dakle, to je to. A moje pitanje ili kontrapitanje jeste kako ste dobro upoznati sa koracima, a u vezi sportskog ribnjaka u Srpskom krsturu. Da, počeli su radovi, obezbeđeni su sredstva.
projektno-tehnička dokumentacija koja je tada izrađena podrazumeva, a kako i na koji način je izrađena i na koji način su dobijena sredstva, i u momentu kada ste sa velikim nestrpenjem žurili da posmenjujete sve nas koji smo u prethodnom periodu bili pre te 2008. godine, bili predsednici saveta, postoji jedan zapisnik koji je novi predsednik zajedno sa mnom potpisao i prihvatio obavezu plaćanja dugova po tom, pa nikada nije plaćeno, ali da ne ulazimo u to, sportski ribnjak se radi u skladu sa projektno-tehničkom dokumentacijom koja je idejno rešenje, a svaki korak koji se radi, rade se pojedinačni projekti za rekultivaciju zemljišta u ovome momentu. Ne bih ja sad objašnjavao šta podrazumeva reč rekultivacija zemljišta, ali naravno da postoji projekat, sa tim projektom se konkurisalo kod Ministarstva za energetiku, dobijena su sredstva od, čini mi se, 3 miliona i neki dinar, ukupna vrednost ove prve faze je 3 miliona i 900, sledeća faza podrazumeva da bušenje novog bunara, punjenje ribnjaka i tako dalje, i tako dalje. I sa ponosom ističem da Srpski Krstur ima pravo na sportski ribnjak. Ko misli da nema pravo? Odlično. Lakše ćemo dobiti izbore u Krsturu, neka to javno kaže. A sa druge strane, ima pravo i ono što je veoma važno da kažem, sve što se radi, radi se bez sredstava opštinskih, dobijena sredstva sposobnošću gospodina Uverića, evo moram da kažem mojom malenkošću, ćemo taj ribnjak napraviti, da ne govorim o ideji IPA projekata zajedno sa mađarskom vladom, i to nije samo jedna ideja. Hvala gospođo Čila što su dva već odobrena za sledeću godinu. Ne bih smeo da iznosim detalje u kojoj vrednost, koja je to vrednost, radi se o nekoliko miliona evra, pa ne bih o tome danas, jer nikad ne reci ništa unapred kao sigurno. I poslednje je bilo, čini mi se, kada kritikujem u intervjuima stanje objekata obrazovanja i kažete kako ne hvalimo gimnaziju, ne možemo da je hvalimo. Mi ne možemo da je hvalimo. Možda ste se lepo slikali zajedno sa gospođom direktoricom i gospodinom Vasinim, a to postoji na sajtu Demokratske stranke, u prelepo našminkanoj fiskulturnoj sali. Jedino se zaboravilo, eto, da na tim svrčionicama koje vi pominjate, zameni krovni pokrivač, da se zameni krovni pokrivač na fiskulturnoj sali, da se uradi rasveta koja podrazumeva da svetleća tela neće ispadati sami od sebe ili, ne daj Bože, kada dete kao dete pogodi reflektor, postojeći reflektor loptom. Gimnazija je, čini mi se da se javni poziv završava 4.5. za zamenu krovnog pokrivača, uz put bude rečeno salonita, azbest cementnog, znamo šta to znači, javni tender je u vremenskom trajanju, javni poziv, zatvara se 4. ili 5. promenit ćemo već ove jeseni krov. Srednja škola raspisuje ovih dana tender za krov fiskulturne sale, a zahvaljujući uštedama
koje najveće ostvarujemo kod pozicija reprezentacija i ostalih troškova, već smo uspeli da promenimo krov. Pre, čini mi se, tu je gospođa Sandra bolje zna, pre 3-4 meseca na tim, prelepo našminkanim slučionicama i fiskulturnoj sali. Fiskulturna sala podrazumeva ozbiljnu rekonstrukciju i s tog razloga su i podneli konkursnu dokumentaciju ministarstvu i pokrajinskom sekretarijatu za sport i na preko 5 miliona, nažalost, odobreno im je 1,5 miliona dinara, da je sve to tako dobro, a direktor je isti koji je bio u vaše vreme i danas, ne bi valjda konkurisali kod ministarstva i kod pokrajinskog sekretarijata gospodina Vladimira Bateza na iznos od 5 miliona i nešto. Dakle, eto, to su činjenice. Drago mi je što smo, nadam se, razjasnili određena pitanja. Ne sporim da ima problema, da teško ide, posebno u pogledu uređenja poljoprivrednog zemljišta, korišćenja kanalske mreže i svega toga, a posebno ima problema u državnoj upravi za poljoprivredno zemljište, gde su sve kadrovi iz bivšeg režima, koji su umeđu vremenu, za vašu informaciju, svi dali otkaze, došli novi ljudi, ne mogu da se snađu, kasne, i moram da vam kažem, čak i oni koji su dobili saglasnost na program još do 31. marta, ni dan danas nisu dobili saglasnosti na odluke po pravu prečeg zakupa i da nije samo naša opština u pitanju, sve okolne opštine još nisu raspisale javni oglas za prvi krug licitacije i gotovo da sam ubeđen da ćemo biti prvi i da ćemo to veoma brzo razrešiti. Hvala vam najlepše. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, pozdravim sve goste. Prvo samo da kažem gospodinu Babiću, Draganu, verujem da je lapsus, ja sam Željko Mijatov, verujem da je lapsus, pošto me je spomenuo kao Dejana, čisto za ubuduće, nisi jedini koji me tako meše, gospodin Janić mi uvek tako zove. Da, prestao je, tako da nije problem. Par stvari, samo to što je spomenuto u vezi trafostanice jedne i druge. Elektroprivreda Srbije svake godine oktobra meseca pravi planove investicija za sledeću godinu. Tačno je da je bilo u planu i 2005. znači za 2006. i 2010. za 2011. Ja sam ih oba puta stavio u plan. Tačno je da je bilo ugovor na stolu, međutim, ugovor na 30% sufinansiranja nikad nije potpisan. To je činjenica. Isto je to ponovljeno i za trafostanicu za prečistač, tamo je bio još veći iznos u pitanju. Isto je bilo 30%, međutim, ni to nije potpisano, pa je onda u drugoj iteraciji druge godine bilo 3 miliona, ni to nije potpisano i na kraju ni ta trafostanica nije izgrađena, što mi je krivo. Znači, bila je u planu, međutim, nikada nije potpisano ugovor. To je prva informacija. Druga informacija, naftna renta. Ne vidim zašto bi naftnu rentu povezivali sa izgradnjom neke trafostanice. 9 miliona u pitanju što se tiče naftne rente može da se iskoristi za druge stvari. Znači, može za zabavište, može za bolnicu da se kupe
tri sanitetska vozila, može komunalno nešto da se uzme. Znači, ne vidim zašto bi povezivali pare od naftne rente sa izgradnjom trafo stanice u industrijskoj zoni. Povodom tačke 4 ću se još javiti, tako da, samo toliko čisto da razjasnimo. Hvala. Zahvaljujem. Gospodin Babić. Što se tiče mog oslovanja, to je bilo greška, stvarno se izvinjavam, znači nije bilo namere. Ja prosto takve stvari ne radim, čak ne znam ni kako se desilo, stvarno se izvinjavam se još jedan put. Ono što bi samo pojasnio vezano za ove ugovore. Naime, ja sam samo pomenuo da je u tom momentu postoji jedan ugovor sa elektrodistribucijom, gde smo se mi dogovorili da u naredne 3 godine, ukoliko dođe do nekih investicija, da je elektrodistribucija spremna da učestvuje sa 30% sredstava, a da mi obezbedimo kao opština iz nekih drugih sredstava. Pa sam, na konto toga, možda neka slobodna sredstva, pomenuo naftnu rentu, mislim da nema nikakve veze, možda se koristi bilo koje druge sredstava, ali sam treba da kažem koliko bi mogli se smanjiti troškovi tako što bi i elektrodistribucija ušlo u izvođenje radova. Naime, zarad istine, odnosno boljeg poznavanja problema, sva ta postrojenja kada se izgrade, bez obzira kojim sredstvima se urade, ona se prebacuje vama na održavanje, na korišćenje i tako dalje. Mislim da smo realizovali jedan projekat, nisam siguran, po tom projektu visoki napon ka Zebrinoj onoj stanici, tako nešto. Bilo je razgovora, razgovarali smo o trafo stanici, razgovarali smo o prečistaču, čak jedan delu poljoprivrednih proizvođača smo hteli da obezbedimo priključke na, mislim da to naselje Radoševo, tako nešto. Tako da iz tih razloga pomenuto ništa posebno, ništa drugo sam hteo da pomenem da bi moglo da se iskoristi i takve stvari. Rješavamo, da znam, otišao me narodni poslanik, ali dobro, vratit će se verovatno. Ja i dalje nisam dobila neke odgovore, konkretno što sam pitao načelnicu, ajde to očekam da će možda dobiti na nekom drugom sastanku. Ono što sam propustio u tom prvom da upitam, to je 50 miliona dinara se planira od prenosa apsolutnih prava. To su izuzetno značajna sredstva, apsolutna prava, znači promena vlasništva nekretnine. Ne znam da li imate neke saznanje oko neke privatizacije ili tako nešto, to je ipak, ili možda je ova legalizacija u pitanju, ne znam. To je ono što mi nije, i sad prosto ne znam da li da odložim moje izlaganje dok dođe narodni poslanik, pošto želim njemu da se obraćam, pošto je on neke stvari izneo ovde, ali ne moram. Može, mogu da krenemo da mu odgovaram. Ono što se tiče kada pričamo o budžetu opštine. Budžet opštine, kada sredstva dođu na budžet, to su sredstva opštine Novi Kneževac. Ne možete vi da kažete, rađena je kanalizacija, to radila uprava za fond za kapitalne ulaganja. Da, to su sredstva koje dobila opština Novi Kneževac. A da onda posle toga pričate kako će kancelarija za obrazovanje, već kako se zove za investicije, da uloži sredstva Republike Vlade i da uloži investiciju. I ta sredstva će ući vjerovatno u budžet opštine Novi Kneževac. Jer investitor će biti ili opština ili škola. Mislim, prosto zarad istine. Nema tu šta. Uspešnost svake lokalne samouprave je da dovuče što više sredstava koje nisu njeni izvodni prihodi. A zna se šta su izvodni prihodi. Vrlo je po meni nepotrebno i građani to ne razumiju, šta su sobstvena sredstva? Imamo sredstva budžeta, kakvi su izvori? Daj Bože da mi imamo milijardu dinara fonda za kapital ulaganja od nekih drugih izvora, i to bi bilo super. Jer je opština Novi Kneževac sa svojim sredstvima jako malo šta može da radi i da gradi. Pošto budžet je takav kakav jeste, smanjuje se broj zaposleni, smanjivaće se broj na porez od zarada, verovatno će i po svim onim drugim delovima biti smanjivano. Kada sam pitao vezano za poljoprivredu, nemam ja namjeru nikoga da osuđujem. Ali znate, kada dobijem široko obrazloženje, vrlo jednostavno, program je usvojen, nije raspisana licitacija. Poljoprivredni proizvođači žele da uđe normalno da rade.
Biće licitacija. Kad? Za sledeću godinu. Znate zašto vas to pitam? Zato što u mom periodu, kada sam bio predsednik skupštine, svaku skupštinu ste pitali to. I kada sam objašnjavao da postoje problemi u administraciji, da to koče, ne, to je onda bilo nešto drugo. Sad isto to ja tražim od vas. Objasnite mi zašto mi nismo dobili saglasnost za pravo prečeg. Ko će to, ko ima pravo na osnovu, ne znam, pravo prečeg zakupa, da prihvati da se raspiše licitacije bez dodale parcela njima? Zašto? Hipotetički, evo, sad vi da imate, ne znam, farmu krava, da imate pravo po hektaru, da li bi vi prihvatili to? Znači, treba insistirati, ja očekujem od vas kao narodnog poslanika da vi iskoristite sa vaš uticaj da se problem reši, ukoliko reši. Ukoliko nije reši, da se lociraju šta je to što je problem, ukoliko postoje krivci da se kazne. I da krenemo više da radimo po tom pitanju. Nemam ja tu nikakvih nedoumica. Što se tiče kanalizacije, znate, ukupno uloženo u kanalizaciju za Ospu za 8 godina 500 miliona dinara. U zadnjem periodu trebalo negde 300 miliona dinara, pominjete taj problem sa neki, ne znam, 20-30 miliona dinara koji je, znam o čemu se radi, ali to je čisto propust administracije. Ko je kriv, šta je kriv? Postoje nadležni organi, pa neka to rešava i opšte neće da ulazimo u to. Ja bih voleo jako da imamo puno investicija iz fonda za kapitalna ulaganja, iz nekih drugih fondova, a kada pričate o kontejnerima, ti kontejneri su koštali uopšte novi kreće 0 dinara. Apsolutno finansirano od strane fonda za kapitalna ulaganja 0 dinara. Da li su oni kvalitetni? Ja koliko znam kažu da jesu. Zašto nisu ugrađeni? Ne znam. Prosto ne ne želim. I kada, sad izvinjam se što možete ovako, ali budžet pa je sve to interesantno. Pričate o sportu. Da li je moguće da samo su u opštini Novi Kneževac primenjuje ovaj zakon o bezbednosti na sportskim terenima? Pa šta smo mi, ne znam, posebna onda opština? Pa ne, ja pitam vas, vi ste predstavnik ovde. Prosto je neverovatno ako je to tako. Ili ako se primenjuje, mora se primenjuje i u Krsturu, i u Kanjiži, i u Senti. Šta smo mi, građani, ne znam, drugoga reda? To su stvari koje ne mogu biti opravdanje. Ono što svakako, i ovim ću završiti, što se tiče budžeta, znate kako, lepe želje su lepe želje, realnost je realnost, mi ćemo razgovarati o ostvarenju svih ovih stvari u nekom narodnom periodu. Daj Bože da se one ostvare. Ja znam iz ličnog iskustva da puno stvari je planirano, pa nekad je rađeno, nekad nije realizovano, ali znate, opasna je stvar kada dođete i samo pamtite ove vreme od 2012. godine ili 2015. godine. Svet je postojao malo ranije i vi ste postojali malo ranije i mi smo postojali malo ranije i svako bi trebao da te stvari ne zaboravlja. Znate, devalvirati sve ono što je urađeno u tom prethodnom periodu je vrlo nekorektno. Ja evo da dajem predlog vama ili predsedniku opštine da namestimo jednu tribinu, da dođemo, da pogledamo, da se iznesu, da te informacije koje postoje da iznese po pitanju investicija. U krajnjem slučaju postoji jedan snimak koji je na skupštini 2016. prezentovan investicije u 2016. i delom 2017. godine, pa da razgovaramo samo o tom delu, o vašim investicijama, da se uporedimo i u svakom slučaju mislim da vreme će pokazati ko je koliko bio uspešan i ja bih voleo da ste vi najuspešniji vlast koja je tu. Odgovor kada završimo raspravu. Hvala gospodine predsedavajući, gospodine Ujhelji. Prvo, mi ne možemo sa vama da se poredimo. Jer to je veoma loše za vas ako bi se mi poredili sa vama. I to da raščistimo jednom za vijek vijekov. Drugo, kada nudite tribinu, ovih dana je u najavi Novi Kneževac, a to smo već najavljivali, bit će završen Novi Kneževac sa gospodinom Babićem i gospodinom Berićem. Nakon toga što mi izdamo, vi prihvatamo okrugli sto, tribinu, šta god. Tu smo. Naš budžet uopšte nije mali kada su u pitanju sopstveno sredstvo. Ako se pravilno troši, ako se ne razbacuje, bahati, to što ste vi pokazali na onome video BIM-u čuvenom, to smo mi završavali. To vi dobro znate. To što vi kažete 500 miliona, ja ne bi tako olako baš
izgovarao cifre kada je u pitanju ulaganje u kanalizaciju. Ne bi to ni slučajno smeo. Znate li vi koliko je 500 miliona? U odnosu na tih 250 miliona je drugih 250 miliona neuporedivo mnogo i vi to dobro znate. Šta je kanalizacija? Jeste, uradili ste kanalizaciju. Pričali ste 2016. u izbornoj kampanji, kad dođu ovi, ne bi smeo da govorim kako ste nas nazivali, a veoma pogrdno ovi, ja neću te reći, jer me sramota da ovde da izgovaram, da. Kako ćemo mi zaustaviti kanalizaciju? Pa ko je nenormalan da zaustavi kanalizaciju? Taman posto. I to je sve istina. Dakle, uopšte nećemo. Naravno da nije perioda 2008. do 2016. jedini period, kako vi kažete, postalo je nešto i pre tog perioda. Da, postojao je Nikola Pašić, uspešan, najveći predsednik vlade, posle njega, evo, hvala Bogu, građani su rekli, tebe Vučiću hoćem. A to će sada biti i na beogradskim izborima. Zato što Vučić nije ukrao pašnjak, zato što nije napravio zgradu na tuđem zemljištu, zato što nema bankovni račun poput Šutanovca, sve to zaboravio sam na ovih 300 miliona evra. I tako dalje, i tako dalje. Niske su to priče da bi govorili za jednom uglednom instituciju poput ove skupštinskog saziva, poput značaja skupštine, opštine i tako dalje. Ne bih ja dalje ulazio u diskusiju, bit će objavljeno, prihvatamo u svako doba, dana, noć, mesto gde god izaberete sučeljavanje, evo ja to govorim u ime predsednika opštine i mislim da će on to prihvatiti. Malo toga vi, gospodine Babiću, znate u pogledu, očigledno je da malo znate u pogledu zakona o uređenju poljoprivrednog zemljišta. Vama su radili to oni ministri za paradajzi, kako su se već zvali. Da biste tako govorili kako ste malo pre izrekli, i još me usput bude rečeno, pitali da li ću ja prihvatiti da ne mogu da konkurišem za da imam farmu krava. Da, mi možemo da raspišemo licitaciju, ali ne smemo da diramo pravo prečeg zakupa. Njima se unapred programom opredeli. I te površine neće biti u javnom pozivu, da upravo da ne bi uzeli pravo stočarima. Kada stočar dobije saglasnost, on dobija rok od 15 dana da uplati unapred, za razliku od prethodnog perioda. Ako uplatiš, dobro je, ako ne uplatiš, nema veze. Ili za razliku od prethodnog perioda kada smo imali takav zakon, slaže se, takav pravilnik, licitirat ću pa ću odustati, a umeđu vremena ću posvetiti. I opet neću reći niko, da se ne bi uvredili i moji Krstuvci i građani čitave opštine. Ne treba dalje da dužimo, nama je drago da ste rekli na jednom mestu porez na prihod od zarada, ovo što je prikazano u budžetu jeste to što je ostvareno i što će mnogo, ne mnogo, 97 miliona. I on se bavi, budžet se projektuje na bazi nekih izveštaja, knjigovodstvenih podataka. Radnika nije sve manje, radnika ima mnogo više nego na dan prvog. Bez obzira i na to što je Lepenka uradila sa tim, imamo novo zaposlenih 139 radnika kroz razne vidove. Nisu samo članovi Srpske napredne stranke zaposleni i najmanje su zaposleni članovi Srpske napredne stranke. To su ljudi
koje imaju ozbiljne socijalne probleme i izašlo im se u susret u skladu sa zakonima onako kako to može. Može, ne znam koliko tamo, sada ja ne mogu da pamtim sve podatke iz zakona, ali recimo tačno se zna koliko zabavište ima prava na privremeno povremene, koliko ima škola, koliko ima opština. 39 radnika danas radi na javnim radovima. Kako radi? Radi bolje, jer pokazuje načelnica za finansije da je moguće zbog javnih radova uštedeti na poziciji za održavanje zelenila i čistoće kod javnog komunalnog preduzeća. Samo bi trebalo ispratiti sve te cifre. I upravo ste kad kažete budžet može da podržujemo svakojake diskusije, ali za ozbiljna sučeljavanja potreban je okrugli sto sučeljavanja, tribine i mi to rado prihvatamo. I mi smemo danas da odemo u bilo koju ulicu, u bilo koje mesto, na Šiget, pa na Šiget su te, evo tu su ovi ljudi, vaši te su da stuku prvih mesec dana, evo sada već kažu, vidi se napredak. Kako, teško. Ali, drago nam je da ste se u jednom delu pohvalno izrazili u budžetu, da podržavate, da želite što više milijardu investicija. Međutim, neke stvari se zaista ne mogu prihvatiti, što iz nepoznavanja, što iz... Možda i niste učestvovali u javnoj raspravi, pa niste sve sagledavali, a ponavljam da svaki odbornik ima pravo da od službi i zatraži sve informacije za rad svog odbornika. Jer mi odbornici nismo ovde zbog nas, nego svako ovde nosi, ne znam, iza sebe po raspodeli mandata od 150 do 200 građana. Hvala vam najljepše. Prosto je neverovatno, na jednostavne moje pitanja odgovarate opširno. Ni na jedno konkretno vi niste odgovorili. Vi pričate kako su građani Sigeta nezadovoljni investicijama koje su dobili u nekom periodu dok smo mi bili na vlasti. Pomenite vodovod, pomenite. Sve drugo pomenite vodovod. Da. To je najlošija investicija. Pa neverovatna je stvar. Da bukvalno sve što je urađeno, predstavljate kao da ništa nije urađeno. Pa to je tako. Pa to je, da ne kažem šta. To je jedna notorna, da ne kažem šta. Znate, vi se bojite ovde da pomenete neka imena u poljoprivredi, a znate i bili su kod vas i potpisali su, čekate šta? Ali nemate problem da nas... Čekajte, ali nemate problem da nas kupu u đali, javno izjavite i da mene nazovete kako ste me nazvali. To nemate problem. A ovde imate problem da kažete čovek se zove Petar Petrović i prekršio je zakon. Znači, ako je prekršio zakon, pa da je rođeni moj tata. Pa nemajte mislim, to je vrlo nekorektno. Znate, ja se trudim da budem korektan i u raspravi i da raspravljamo ovde o nekim stvarima koji su veoma bitni za ovu opštinu. Sad ćemo mi da pričamo, bitnije, ne znam, da smo posuli Tucanjik u jednoj ulici, od 200 nešto je urađena investicija, vodovod od 18 miliona dinara. A nemajte, to je vrlo nekorektno. Koliko dinara? 18 milijuna dinara. Ste dali se taj godin? Da. To mi je uredno pametno. Pa dobro, vi očigledno niste upoznati. I znate šta je interesantno? Ja prosto ne mogu da shvatim šta ste vi to uradili u ovoj opštini kao narodni poslanik. Svaka druga reč, naš divni predsjednik opštine, naš doktor Radovanja. Pa jeste vi nešto uradili? Ja verujem da ste vi mnogo uradili. Pa sva što ima potrebe da onda budem skromni. Pa kažete, mi smo to uradili. Ja sam to uradio. I to je pošteno. Nemajte, znate, jako je lako, znate, puška je sad kod vas, pa možete da pucate, mislite, uzmete intervjue, pa pravite svakih nedelju dana, pričate bajke ljudima, ovo su bajke.
Vi ako ne vidite da Novi Kneževac ima manje broj zaposlenih, dajte mi zvaničan podatak koliko imamo, koliko je bilo 2016, koliko ima sad. Vrlo jednostavno. Šta ćete uraditi sa Čarapanom? Evo moje konkretno pitanje. Vi kao narodni poslanik, snosite veliku odgovornost. Vi bi trebali, vaš posao, neću da se učestvuje posao, ali da znate, da dovlačite investicije. A ne da se bavite nekim tračarenjem. Vrlo jednostavno. Ma more pitanja ti siti, jer ne želim da dođem na takav nivo da raspravljam sa vama. Znači, želim da vidim šta je to što ćemo da radimo. Ne izjavite kako je, ne znam, fond za, nije to radilo uopšte, to je fond za kapitalnu radio investiciju. Pa tačno, daj Bože da radimo i pet takvih investicija. Pa ko vam radi sad kanalizaciju nastavka? Mi i fond, to je uprava. Uprava, za kapitalnu laganja. Koliko učešće naše? Mislim 6 miliona. Super, i mi smo imali učešće u, ne znam, da. Nismo. A što se tiče kanalizacije, pogledajte dokumenta, rađeno je u 2-3 faze, urađeno je preko 90% mreže. I to je činjenica. I super je. Ko je rekao da radite nastavku kanalizaciju? Pa daj Bože da uradite sutra. Pa ko to može pametno da ne? A ne, ne, evo, jednostavna pitanja. Zašto se stalo sa nastavkom rekonstrukcije tih atarskih puteva? Zašto se odustalo od tog programa koji je bio usvojen? To je u rebalansu. I ne želi više da polemišem, očigledno da ne možemo. Vi ćete da izdate, pa idete vi šta hoćete. To je vaše viđenje. Ja nemam problem da uđem u bilo koju kuću u Novom Kneževcu. Ni u jednu. Apsolutno. A vidit ćemo kada vi siđete sa vlasti, da ćete imati problem. A moram. Samo trenutno, gospodin Radinov, pa gospodin Jarić. Poštovani odbornici, poštovani predsedavajući, hteo bih da pitam da li smo mi ovde došli na tribini, nalazimo se na tribini Srpske napredne stranke ili Skupštine Novog Kneževca. Samo bih hteo da pitam gospodina narodnog poslanika, rođaka mog dragog, kad sam ja to poslaniče popio 90 litara rakije za jedan dan i kad sam to ja pojeo 1.600.000 dinara za 7 meseci? I zašto bi se ja plašio, gospodine poslaniče, vas, da dođem ovdje? Ili imam neku razlog? Pa zašto bi se plašio onda? Pa vi ljudi pričate ovde godinu i po dana o nekom roštilju, o nekoj rakiji popijenoj. Pa dajte ljudi, počnite nešto da radite više. Da, poslaniče. A ne samo, mi smo lopovi, vi ste jako pošteni. Vi ste pošteni, a mi smo lopovi, demokrate, i vi pijete sok od zove. Jel? Hvala lepo. Ovo opštinu predstavlja predsednik opštine. Znate, kada je u pitanju vaspitanje, svako bi morao da zna da postoji da je skromnost vrlina, nije mana. To mora pod broj 1 da zna. Pod broj 2, o tim našim razmiricama, šta ste sve tu govorili i pitali me onako usput bude rečeno, šta smo to mi, šta ste vi, mi nismo ovo, mi nismo. Ja vam odgovorno tvrdim da vi ste veoma, veoma malo uradili iz budžeta koje ostvaruju građani opštine. Ja vam tvrdim, nismo uradili atarske puteve, prošle godine jesmo nešto skromno, malo tamo popunili na zahtev pojedinih poljoprivrednika Iberlaufom, nismo imali projektno-tehničku dokumentaciju, danas je imamo. Imamo projektno-tehničku dokumentaciju počevo od otresišta, preko projekta koji predviđaju deonice i tako dalje i tako dalje. Pregovara se u raspisivanju javnog oglasa. Imamo sredstva, imamo udružena sredstva od, je li tu gospodin zamenik pokrajinskog sekretara, čak i od pokrajinskih ovih sredstava iz pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Možda ih nismo radili, jer Uverić i ja nemamo njive tu negde gde radimo puteve,
ali svakako da ćemo otvoriti široku raspravu sa građanima, korisnicima tih atarskih puteva i utvrditi prioriteti. Mi smatramo da su prvi prioritet otrsišta. Ne može niko da izađe na državni put i iznese gomilu blata i nikom ništa. A čovek mora da iznese ili nema jedno otrsište u skladu sa propisima o putevima. To je jedna stvar. Ko je pošten, ko je nepošten, ako laže koza, ne laže rog. Ko je šta radio, kako je radio, tačno, pokazat ću istoriju. To da smo rasuli samo i napravili neki putić u Šiget, to pitajte one ljude da li vole takav putić ili ne. To morate da odemo kod građana zajedno, vi i ja, da pitamo da li ste zadovoljni sa ovim što danas možete da dođete do kuće. Moram. To ko sme na ulicu ili ne sme, ko će kada smeti na ulicu, to će neko drugi suditi. Stepen neznanja ili nerazumevanja je moguć, ali čak je i senilnost moguća. Na sreću nisam senilan, pa tačno znam šta sam rekao u đali, kao što znam i ko je šta pojeo i ko šta nije pojeo i kada je pojeo i koliko je pojeo i ko je popio rakiju. I na koga se, ako se dobro razume ili ako se dobro saša, kome je to upućeno. To se tačno zna i snimka i niko nije toliko neobazriv da će reći nešto pred kamerama da bi mogao izazvati upravo ovako mišljenje. Da li sam ja opširan? Nažalost, znam da jesam, ali prosto moram takav da budem, ali ne mogu, brate, više da vam dokažem da postoje papiri, da postoje dokumenta, da je 5. januara kupljeno 90 litara rakije. Da je gospodin Babić tu rakiju potpisao na iznos od 164.000. Da je niko vama nije ni rekao u kontekstu direktnom da ste vi pili. Popila je bivša vlast Demokratske stranke. Nije istina. Te vas sam imenovao u nekom drugom kontekstu, a u vezi tri svetla. A ne bih ja iznosio sve detalje, kao što on pretpostavlja, eto, ja sam vam drag rođak, pa nećete ni vi sve. Jesmo da, a ja kažem, ja sam vam drag, evo vidimo. Ja ne znam kako da razgovaram sa vam. I ne znam zašto je to potrebno da tako razgovaram. Da, rekao sam, u okviru jednog političkog govora na otvaranju prelepo uređenog parterno uređenja centra Đale, za koje od mrzećih ljudi dobijamo primedbu kako, Bože moj, ne znam, peremo neke moje oči ili ne znam šta radimo, ali za koje svako kaže svaka čast. Da, u okviru, i ponavljam, u okviru političkog govora, kada sam se zahvaljivao građanima Đale na podršci za Aleksandra Vučića, od 86,4% na izborima koji su bili aprila. I kada sam im rekao, evo, vraćamo vam u znak zahvalnosti ovo ovde što imam, za razliku od predstavnika bivšeg režima, i rekao lopova Tadića, Pajtića, Babića i ostalih. Rekao, da, stojim iza toga. Nažalost, mogu lično da stojim. Postoje pravosudni organi, zakonske institucije koje će to sve raščivijati, videti. Kada će videti tako je, kako je. Otišle su prijave, brže, bolje. Evo, malo smo hteli da krademo, pa vam sad vraćamo 3,5 miliona kroz knjižno odobrenje i takve stvari. Šta to znači? Priznajte da ste oštetili budžet na taj način kod prevoza đaka i tako dalje i tako dalje. Ali dobro, ne bih u to, to su teške teme, ponavljam, ovakav razgovor u pojedinostima, od stavke do stavke, šta?
Šta je rezultat vašeg rada? Da li sve negiramo? Ne. Ne negiramo trotoar u Srpskom Krsturu u toj ulici. Ne negiramo. Odlično. Odlično. Kako ja mislim o tome? I što je takva cena utvrđena? To je moje pravo da tako mislim. A ja vam prenosim mišljenje građana. Odličan trotoar napravljen. Šta mogu još drugo da navedem? Dobro, na brzinu ne mogu da se setim, a i kada bih dugo razmišljao, teško da bih se setio nečega. Hvala lepo. Poštovani predsedavajući, poštovani kolege odbornici, ja bih želeo da se sad nadovežemo gospodina Jančića, trebao bi da se seti da to što on sad radi u Krsturu, rekultivaciju i sve, da je to u Banatskom Vršcu urađeno. Pa, i da se to trebalo nastaviti, a ne da je to sad 4 miliona bačeno u vodu. Hvala. I to je dobra stvar. Što se tiče te vaše izjave u Đali, rekao sam da u okviru političkog govora. U političkog govora, dobro. Dobit ćete ovih dana tužbu. Ja sam vas tužio da se obavestim ovaj sudu, pa ćemo to raspraviti na tom mestu, zato što ovaj, tamo ste bili u nekoj posti. Dobro. Samo da želim da vas obavestim i ovaj skup da sam podnao tužbu protiv vas na osnovu toga. Kada bi pričao ja šta mogu da kažem, šta ste vi tu dobro uradili, pošto, evo, ja bi mogu da kažem, pošto ste vi radili u nekom prethodnom periodu, onu kapelu što ste namestili u Krsturu, svaka vam čast. Divno. Ja ću se potruditi nekako da je slikamo, da je namestimo, da je pošaljemo ljudima nekada pogledaju to, stvarno čast. Znači, na takav način pričati da je samo jedna staza u Krsturu urađena dobro, pa to je blago rečeno nekorektno. Ali dobro, građani su rekli šta su mislili, vi ste došli, tačno, uzmite, radite, niko vam ne brani. Ja vam dam punu podršku da radite. Ja ću prvi da čestitam ukoliko uradite tu školu koju ste pomenuli. Svaka čast. Nemojte da devalirate ono što je dobro. A u ostalom, bit će prilika, naravno, mi sada ne možemo dođemo do one dokumentacije koja je tamo da bi izvukli šta je sve to urađeno, ali postoje neke stvari kao što je onaj snimak i građani to najbolje znaju. Rađeno je puno stvari, među ostalo građen je i granični prelaz, pa je rađeno preslačanje puta između Sanada i Kneževca, pa je rekonstruisan most za našeg mandata, pa je urađena struja na putu Atarskom putu Novi Kneževac Crna Bara, pa su rađene kanalske mreže. Evo, pitajte gospodina Felbaba, čovek koji je direktor DTD. Kakvu kanalsku mrežu ima opština Novi Kneževac, kakve imaju ostale opštine? Da li je to kompletno završeno? Pa nije. Pa šta vi znači da postoji sad, sve se završava sa mnom ili sa vama? Pa ne. Pa uvek će tako što treba da se radi. Ali, ovaj, kako se zove... Pričati na takav način, neko, a ne želim da pominjem predsednik zašto nije tu, zato što, ovaj, bit će prilika, pa ćemo razgovarati i na neke druge teme. Ovaj budžet, ja vam želim uspeha da vi njega ostvarite i nije tačno da je ostvarano 97 miliona dinara poreza na zaradu, to je plan da se ostvari do kraja godine. Pa to sam rekao. Ne, niste da je već ostvaran. Da li će biti ostvaren 97 miliona? To da li će biti ostvaren, ajde da sedemo 31. decembra ili 15. januara. Ja bih voleo da se ostvari ne 97 miliona, nego... I to je, ja sam svestan da u ovom momentu to ne može niko. To su planovi. Ko može da garantuje da neće doći? Možda će doći da otvori neka nova fabrika ovde, pa će početi do nove godine da isplaćuje zarade, pa će se uvećati i tako dalje i tako dalje. Neće se više javiti po ovoj tačkoj dnevnog reda, zato što mislim da smo i suviše u tu širinu, ali bit će prilika za neke druge, pa se možemo vratiti na ove teme. Pa s obzirom da ste najavili tužbu, bit će prilika i na nekom drugom mestu da razgovaramo. Ne bežimo od toga što sam rekao, rekao sam, a po vašoj tužbi ćeš se izjasniti u smislu tog epiteta koje sam vam prilepio. Pa evo ovako, vratite telefon, gospodine Babiću. Platite taj telefon i da završimo jednom te sitne
nepotrebne priče. Objasnite nam, ne meni, objasnite građanima kako može za 15 meseci od 1. januara 2015. do 1. juna 2016. 7,5 miliona se pojede i popije. Evo, to objasnite i ne bih dalje ja da se vraćam o to. Ko se rado seća prošlosti? Taj ne zna šta će sa ovim danas, a od sutra beži. E pa, za razliku od cele prošlosti, tu smo i sutra i preko sutra. A najbolji sud o vremenu vaše vladavine, rekli su građani. Građani su lepo rekli sve šta su imali. I 2016. i 2017. pa eto možda je za pohvalu 82,8% u srpskom kulturu je glasalo za Aleksandra Vučića. U Đali 86,4% i na svakom drugom mestu od 58 do 65%. Novi Kneževac je drugi u opštini u Vojvodini posle jedne sremske opštine po rezultatima glasanja gde je prosečan je 69,48%. Eto, 70% građana misli da mi da smo dobri, da možemo još bolje, možemo i da ćemo već na sledećim izborima imati mnogo, mnogo više od 69%. Tu smo da brinemo o građanima, svakodnevno to radimo. Vrata naših kancelarija su svima otvorena. Uvek smo tu kad nismo na službenom putu u Beogradu, na službenom putu u Beogradu ili u Novom Sadu. Građani su uvek dostupni. Mi smo dostupni građanima, svi, dakle svi. Imamo sjajne saradnike, sve bolje saradnike u pogledu direktora, više od pola iz vaše vladavine. Vaši bivši koalicioni partneri su sjajni, naši sada koalicioni partneri. I kada govorimo o propustima, a eto, hvala Bogu, i oni su tu, pa znaju mnogo toga što možda ja ni danas ne znam. I mislio sam da jako mnogo znam pre 1. juna 2016. svakim danom saznajem da u pogledu prethodnog perioda sam jako malo znao. Hvala vam lepo. Hvala. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Novi Kneževac za 2017. godinu. Ko je za prihvatanje ove odluke, odnosno predloga odluke? Protiv? Uzdržanih? Zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Novi Kneževac za 2017. godinu. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to je razmatranje predloga odluke o izmenama i dopunama poslovnika o radu Skupštine opštine Novi Kneževac. Materijal vam je dostavljen. Ovu tačku dnevnog reda razmotrila je i Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta Skupštine opštine Novi Kneževac i molim predsednicu saveta gospođu Bosu Pekućin da iznese mišljenje komisije. Ujedno vas molim da pročitate zaključak i u vezi sledeće tačke dnevnog reda, pošto su slične. Poštovani predsedavajući, poštovani odbornici i prisutni, Komisija za statutarna pitanja, organizacija i normativna akta Skupštine opštine Novi Kneževac dala je pozitivno mišljenje i utvrdila predlog odluke o izmenama i dopunama poslovnika u radu Skupštine opštine Novi Kneževac i predlaže Skupštini opštine Novi Kneževac da predlog razmotri i usvoji.
Komisija za statutarna pitanja, organizaciju normativnog akta Skupštine opštine Novi Kneževac dala je pozitivno mišljenje i utvrdila predlog izmena i dopuna odluke o naknadama za rad odbornika Skupštine opštine Novi Kneževac i pravo korišćenja službenog vozila i predlaže Skupštini opštine Novi Kneževac da predlog razmotri i usvoji. Sekretar Skupštine, ako se niko ne javlja, da će obrazložiti, ako ne, izvolite. Pa možete ujedno i za sledeću tačku. A ne znam šta je sledeće. Ono što je u vezi... Aha, evo, kratko. Kratko ću da kažem ovaj... Korektno je da kažem, jer smo gospodin Ujhelji i ja predložili ove izmene iz razloga jer zakon o lokalnoj samoupravi i zakon o izborima zaposleni radnik u opštinskoj upravi ne može biti odbornik. Samim tim analogijom ne može biti ni član radnih tela, stalnih radnih tela Skupštine opštine. Propust je bio dugo godina tu prisutan. Postoji razlog, kako da kažem, većeg prisutnosti delegiranih, izabranih članova da se promeni, da se ovo usaglasi. Danas je zaposleni u opštinskoj upravi gospođa Stanko Dušica. U skladu sa ovom odlukom ona to neće moći biti već od sutra kao član Komisije za budžet i finansije, ali mi kao stranka koja je preuzela odgovornost, naravno ne uskraćujemo demokratskoj stranci da predloži nekog drugog iz reda građana iz svojih redova, što će naravno po mom skromnom mišljenju biti veoma teško. Ali, i da odmah se nadovežem na sledeću tačku, a radi se o famoznoj odborničkom dodatku, vreme je da se i tu prištedi, a da se plati, da se ne umanjuju prava odbornika stečena, a da kad bude sednica i kad budu tu prisutni, sem ne daj Bože opravdanih, ne daj Bože opravdanih razloga, nisu tu, tada će im biti isplaćena naknada od 5.000 dinara. Kako gospodin Ujhelji i ja mislimo da smo svi jednaki, smatramo da i proklamovani šefovi odborničkih grupa treba da budu dovedeni u isti nivo sa svim odbornicima, a mislim, zaista mislim da smo svi ovde jednaki, svih nas 31. Hvala lepo. Što se tiče ovog poslovnika, predloženog da zaposleni u opštini skupštini ne mogu da budu članovi radnih tela, ako kažete da je po zakonu, stvarno ne znam, mislim da to, tako, to se već primenjuje na mesto odbornika, nema nikakav problem da to da mogu se da podržim. Što se tiče ovih drugog predloga, da nadoknada za rad odbornika ide po sednici u visini od 5.000 dinara, moram da kažem da će predlog demokratske stranke, odnosno moj lični predlog, da bude da nema nadoknade. Mislim da bi to bila prava mera da se da doprinos uštedi, pošto slušamo da je problem u budžetu i mislim da bi to prvo lako ćemo izračunati koliko bi se para uštedilo. 5.000 dinara puta 31. Imamo šefove odborničke grupe gospodina Radovana Jančića, ne znam koji je Saveza vojvođanskih Mađara i ja. Znači, ajde kažemo, 32 puta, još jedan, opet 4,
Znači, to je 33, kada izračunamo ti 5000, to je u bruto iznosu, čini mi se negde oko 7000 dinara, eto, 7, oko 8000 puta, 8, eto, nama na nivou skoro 3 miliona dinara na godišnjem nivou. Nemojte me grubo držati, zato što mislim da bi to eto, moglo da se iskoristi za neke druge stvari. Ali ću se ipak vezati malo unazad, pošto kada sam dolazio, isto se nasledi neko stanje, mislim da nije loše da građani znaju. Tada je postala jedna odluka o nadoknadi za odbornike koja je glasila sledeće. Svi odbornici sa teritorije mesne zajednice Novi Kneževac imali su 20% od neto zarade u Republici Srbiji, dok odbornici koji su sa teritorije mesne zajednice koji putuju, 30%. Kada to sad prevedete, to je znači nekih, znači debet i tada smo isto predložili da je jednomeru, pa smo smanjivali na 5 i na 8 hiljada dinara. To je jedna stvar. Druga stvar, ako očekujete, i ovo sad stvarno bi zamolio i vladajuću većinu i predsednika Skupštine, ako želite da učestvujete u radu opozicija, sazivajte sednice redovne. Ja sam svestan da ne mogu da budu sve redovne, ali ako i dalje budete sazivali ovako, znajte da ja prvi neću dolaziti, zato što na kvalitetan način ne mogu da se pripremim za sednicu. Morate da prihvatite da ljudi koji ne rade u državnim ustanovama ne mogu lako da izađu sa posla, nekad im to ne dozvoljava ni poslodavac, i znate kada zakažete sednicu u 10 sati pre podne, tu je ceo dan. Znači, da li postoji dobra volja da se to radi ili ne? Ok, na osnovu toga ćemo proceniti da li ovo. Eto toliko. Veoma kratko. Tačno, bilo je 20%, 30%, ne znam u kom periodu, pre 2008. Od 2008. do danas o toj temi nismo razgovarali i najopasnije je naknadna pamet. Niste to predložili za 8 godina da se ukine svakom odborniku čak ta naknada, nego to danas činite. Nije korektno, prosto rečeno, kako vi to imate običaj da kažete, eto, to je tako, a ja mislim da se na ovaj način neće umanjiti prava stečena, ali će naterati pred skupštinsku službu da planira sednice i zakazuje ih u skladu sa poslovnikom. Neophodno je da ova skupština zaseda jednomesečno, svakako, ali to mora da bude u napred plan. Hvala. Zahvaljujem. Izvolite, gospodine Babić. Gospodine Čezamiće, predsednik skupštine, ne znam nešto ste mi bili iznenađeni što se javljam za reč, ne znam, možda postoji neki problem, ali dobro. Mislim, zarad istine, ako pričamo o zaradama koje su bile aktuelne, vrlo jasno je definisano ko ima pravo na nadoknadu. Znači, govorimo o postojećem odluci. Na nadoknadu imaju pravo odbornici koji su prisutni na sjednicama. Ili su opravdali svoj nedolazak. Znači, po tom osnovu je mogu da bude sankcionisan svako ko ne dolazi, a nije opravdano. Ne radi se ovde o tome, o sledećem drugom, ali, ajde ovako da razgovaramo, zašto nismo, vi i ja smo razgovarali na ovu temu, ako se sećate, 2013-2014. godine. Bili ste kod mene u kancelariji sa još jednom gospođom, članicom, tako. Vaš predlog je bio, što se tiče odborničkih dodataka, da se poveća. Da ovom nadoknadom dom koja se sada aktuelna devalvira rad odbornika. Tada sam vam, evo, citiram sam sebe, koliko je sad to. Ok, i ja smatram da bi trebalo, bez obzira na tu situaciju, dajte predlog. Predložite, mi ćemo podržati. Ja u ovom momentu ne mogu da bude nosilac predloga, zašto smatram da nema dovoljno sredstava. Zarad istine, znači razgovaralo se, smanjivalo se, ovde sad je neki drugi motiv. Ok. Šta da vam kažem, predlog
kažem moj lični predlog, ne da mogu se strati moje lične predloge, to bude. Imate skupštinsku većinu, imate svo pravo. I prosto ne postoji ni jedna skupština da ne postoji jedan vid nadoknade, neko simbolično od 1000 dinara, pa da ima raznih primjera, tako da ima čak koji rade članovi veća za 4-5 posjednici, tako da sve je moguće. Hvala lepo. Da li se neko više prisutnih javlja za reč? Ako se niko ne javlja, zatvaram pretres i predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac usvoji odluku o izmenama i dopunama odluke, odnosno poslovnika o radu Skupštine opštine Novi Kneževac. Ko je za ovaj predlog? Uzdržanih, zahvaljam. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela odluku o izmenama i dopunama poslovnika o radu Skupštine opštine Novi Kneževac. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, a to je razmatranje predloga izmena i dopuna odluka o naknadama za rad odbornika Skupštine opštine Novi Kneževac i pravo korišćenja službenog vozila. Materijal vam je dostavljen, čuli smo stav komisije i čuli smo i obrazloženje. Nakon toga smo i raspravljali u odluci, tako da smatram da možemo odmah preći na izjašnjavanje. Predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac usvoji odluku o naknadama za rad odbornika Skupštine opštine Novi Kneževac i pravo korišćenja službenog vozila. Ko je za ovaj predlog? Protiv? Uzdržanih? Zahvaljam. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela odluku o naknadama za rad odbornika Skupštine opštine Novi Kneževac i pravo korišćenja službenog vozila. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga odluke o dodeljivanju prava službenosti u korist EPS distribucija DOO Beograd, ogranak elektrodistribucije Subotica. Materijal vam je dostavljen, da li neko želi reč u vezi ove tačke dnevnog reda? Gospodin Mijaton, nakon njega gospodin Jančić, izvolite. Kratko samo da prokomentarišem ovih 56 metra kvadratnih se odnose na buduću trafostanicu u industrijskoj zoni u Novom Kneževcu. Trafostanica je predviđena za sve potrošače, za sve zainteresovane investitore, tako i projektovana 2 puta 630 kV, u početku će biti transformator 400 kV, iskreno se nadam da će investitori pristizati jedan za drugim i da će se transformatori povećavati. Ne mogu da se otrgnem utisku da je, ponovo se vraćam na ovu industrijsku zonu, mislim da je to trebalo davno da bude rešeno. Niko nije spomenuo, ali tu je bilo i para, i to mnogo, mnogo para. Pare su se merile u desetina miliona dinara. Hteo sam i ovo pitanje da postavim kao odbornik. Evo sad smo najzad krenuli da radimo. Iskreno se nadam da će investitori da dođu, o tome će više nekom drugom prilikom i predsednik opštine i narodni poslanik da pričaju. Uspeh i predsedništva i ove skupštine naš kao odbornika je da što više radnih mesta otvaramo, da naša deca ostanu ovde i da građani ne napuštaju našu opštinu. Takođe se nadam da će i sa suprotne strane od buduće industrijske zone u dvorištu Aleve da se u bliskoj budućnosti početi izgradnja novog industrijskog kompleksa i da će se i tamo graditi nova trafostanica i da će naša opština da krene napred. Hvala. Hvala lepo. Dobro, Željko je rekao šta je cilj,
Samo da kažem, radi se o 56 kvadratnih metara, da se da pravo službenosti na parceli broj 514/4, a s obzirom smo malo pre pričali, u stvari ulazi se u jedan celokupan pravni posao. EPS ne može da projektuje, ne može ugovori, bez prava službenosti, ne može da počne gradnja i evo po sada donošenjem ove odluke da se ustupa pravo službenosti na 56 kvadratnih u okviru te parcele, možemo da počnemo da projektujemo i da krenemo u ostvarenju cilja, a to je opremanje industrijske zone. I ja očekujem da će već na sledećoj skupštini biti pred nama odluka o, kako da kažemo, načinu ustupanja parcela na korišćenje za izgradnju, za potrebe, da ćemo tada imati i programe investitora pred nama. Radi se o veoma ozbiljnim stranim investitorima, tako da je to zaista jedna dobra stvar. Da ne dužim, predlažem da donesete odluku i da ustupimo pravo službenosti. Hvala. Hvala lepo. Izvolite, gospodin Babić ima reč. Što se tiče ove tačke dnevnog reda, mislim da tu nema niko, čak ni zakonski da hoće, ne može da ima protiv. Mislim da je to nešto što je neophodno. Opštini Novi Kneževac, ono što bih iskoristio priliku, pošto jedan od odbornika je gospodin Željko Mijatov, tako da, koji radi u elektrodistribuciji, a znam da u nekom prethodnom periodu, pa čak i mi smo imali neke pogodnosti od same elektrodistribucije kao lokalna samouprava u nekom, kažem, prethodnom periodu, eto da ga pozovem da iskoristi sve mogućnosti da što pre dođemo do toj trafostanice, a opet što jeftinije. Tako da mislim da postoji varijanta nekih donacija prosto od strane elektrodistribucije i treba to iskoristiti. Ja se iskreno nadam da će doći do realizacije i voleo bi da ta zona zaživi kao što slušamo ovih dana da će to se i desiti. Ne bude li investicije ovde, ne bude li novih radnih mesta, opština Novi Kneževac za par godina će se svesti na nivu mesne zajednice. Hvala. Hvala lepo. Ako se niko više ne javlja, zatvaram pretres i predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac usvoji odluku o dodeljivanju prava službenosti u korist EPS distribucije d.o.o. Beograd, ogranak elektrodistribucije Subotica. Ko je za ovaj predlog? Ko je protiv? Uzdržanih? Zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela odluku o dodeljivanju prava službenosti u korist EPS distribucija d.o.o. Beograd, ogranak elektrodistribucija Subotica. Tačka 6 dnevnog reda je razmatranje i davanje saglasnosti na izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana rada za radnu 2016. i 2017. godinu za predškolsku ustanovu Srećno dete Novi Kneževac sa finansijskim izveštajem. Materijal vam je dostavljen, otvaram pretres, izvolite. Ako se niko ne javlja za reč, zatvaram pretres. Predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac da saglasnost na izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana rada za radnu 2016. i 2017. godinu za predškolsku ustanovu Srećno dete Novi Kneževac. Ko je za ovaj predlog? Protiv? Uzdržanih? Zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela odluku o davanju saglasnosti na izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana rada za 2016. i 2017. godinu za predškolsku ustanovu Srećno dete Novi Kneževac. Sedma tačka dnevnog reda, razmatranje davanje saglasnosti na godišnji plan rada za radnu 2017. i 2018. godinu za predškolsku ustanovu Srećno dete iz Novog Kneževca. Materijal vam je takođe dostavljen uz poziv za današnju sednicu. Da li se neko od prisutnih javlja za reč?
Ako se niko ne javlja za reč, zatvaram pretres i predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac da saglasnost na godišnji plan rada za 2017. i 2018. godinu u slučaju predškolske ustanove Srećno dete Novi Kneževac. Ko je za ovaj predlog? Protiv? Ima li uzdržanih? Zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela odluku o davanju saglasnosti na godišnji plan rada za radnu 2017. i 2018. godinu za predškolsku ustanovu Srećno dete iz Novog Kneževca. Tačka 8 dnevnog reda, razmatranje i davanje saglasnosti na zahtjev za izmene i dopune programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar Novi Kneževac za 2017. godinu. Materijal u vezi ove tačke dnevnog reda je dostavljen u poziv za današnju sednicu. Ovu tačku dnevnog reda razmotrio je i Savet za organizam komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine i povodom toga doneo sledeći zaključak. Savet za urbanizam, komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine Skupštine opštine Novi Kneževac nema primedbi i daje pozitivno mišljenje na predlog izmene i dopune programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar Novi Kneževac za 2017. godinu i predlaže Skupštine opštine Novi Kneževac da predlog razmotri i da se saglasnost na isti. Otvaram pretres u ovoj 9. tački dnevnog reda. Da li se neko od prisutnih javlja za reč? Izvolite, gospodin Babić ima reč. Direktor nije tu, tako da neću puno ulaziti u detalje ovoga plana. Imao bih samo jedno pitanje, ukoliko možda mi njegova koleginica odgovori, ako ono je, da se dosti, kakva je situacija sa tužbama od strane prethodne direktorice gospođe Đeković Dragane. Dok ste tu stiglo, kakvi su izgledi pošto za dobijanje, gubljanje spora, ostalo ne bih komentarisao. Hvala lepo. Da, izvolite. Nerado govorim o ovoj temi, a na nama nije ni da procenjujemo, ni da kažemo šta će biti ili kako će biti, a i osnovu važećih zakona ne smemo ni da komentarišemo. Niti presuda, a još manje postupke. Ima tužbe, podnele tužbe, neke su već odbačene, neke su u toku. Šta će biti, vidjet ćemo. Ima i tužbi gde se jednom odustalo od tih, pa se ponovo tužilo i tako dalje. Nije dobro ni komentarisati na kraju krajeva. Vidjet ćemo da će se to, objavit će sve to kad bude gotovo. Nije dobro što se ulazi u te tužbe, ali tako je kako je. Hvala. Hvala lepo. Da li se neko još od prisutnih javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zatvaram pretres i predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac da saglasnost na izmene i dopune programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar Novi Kneževac za 2017. godinu. Ko je za ovaj predlog? Protiv, uzdržanih. Zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac donela odluku o davanju saglasnosti na izmene i dopune programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar iz Novog Kneževca za 2017. godinu. 9. tačka dnevnog reda, razmatranje sporazumnog raskida ugovora
sa Željkom Popovim iz Subotice. Materijal u vezi ove tačke dnevnog reda vam je dostavljen uz poziv. Da li neko želi reč? Izvolite, narodni poslanik, gospodin Radovan Jančić ima reč. Predlažem da prihvatite ovaj predlog sporazuma raskida ugovora sa Željkom Popovim iz Subotice, jer zaista mi je neverovatno da je on na industrijskoj zoni i dan danas vlasnik upravo te parcele o kojoj smo malo pregovorili. Legalno je on postao taj vlasnik licitacijom iz 1997. godine, za koju je, ne znam, platio 4.624 dinara. Nažalost, u tom ugovoru kod kupovine stoji da ukoliko do, ne znam kojeg, septembra 2000. godine ne uradi investiciju, odnosno ne izgradi i ne pokrene proizvodnju, raskinuće se ugovor, ne sa Željkom, nego sa tim Popovom Jereskom. Jeresku među vremenu umro, nasledio Željko vlasnik, i uspelo je da se postigne sa njim sporazum, a zbog, vi znate koliko bi trajali procesi oko sudova, ne znam šta, preračunavajući valorizovanu vrednost i revalorizovanu vrednost onoga što je uplatilo, nagodilo se, odnosno predlaže se da mu se isplati naknada od 250.000 dinara, a za potrebe realizacije svih ovih priča o kojoj smo do sada govorili u vezi ustupanja tih parcela investitorima na korišćenje sa čistim i jasnim svojinskim odnosima. Tako da je to još jedan problem nasleđeni iz daleke 97. godine. Tu smo gde smo, u momentu kad su došli ljudi da nam traže pravo službenosti, oni će kažu čekaj po ovu privatnu parcelu. I onda je molilo sve ubrzano da se to radi, došlo se do dokumentacije, videli se ugovori, zašto nije raskinut. I mnogi drugi ugovori nisu raskinuti. I mnoge druge odluke opštinskog veća, gde opštinsko veće kojima je predsedavao gospodin Babić donosi jednu dobru odluku da se sačini ugovor, ne znam, o poslovnim prostorima i tako dalje. I posle toga nikada ne dođe do ugovora. Ko je kriv, što je kriv, zašto neko nije napravio ugovor, pitanje, sve pitanje. Eto, ja vam, zato je ovo ovde, prihvatite ovaj sporazumni raskid ugovora sa Željkom i da se zaista krene u realizaciju čisto sa čistim svojinskim odnosima. Hvala. Da li se neko još prisutnih javlja za reč? Ako ne, predlažem da Skupština Autonomne Pokrajine Kneževac da saglasnost na sporazumni raskid ugovora sa Željkom Popovim iz Subotice. Ko je za ovaj predlog? Protiv, uzdržanih, zahvaljujem, konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela odluku o davanju saglasnosti na sporazumni raskid ugovora sa Željkom Popovim iz Subotice. 10. tačka dnevnog reda, razmatranje mere javnog objavljivanja preporuke za razrešenje sa funkcije direktora Doma zdravlja Novi Kneževac. Materijal u vezi ove tačke dnevnog reda vam je dostavljen uz poziv za današnju sednicu. A ovu tačku dnevnog reda razmotrila je i Komisija za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose. Predsednicu komisije Zoricu Rošavu iznese mišljenje iste. Poštovani predsedniče Skupštine opštine, poštovani odbornici, Komisija za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose Skupštine opštine Novi Kneževac
je mišljenja da se ne prihvati mera za razrešenje sa funkcije direktora Doma zdravlja Novi Kneževac i predlaže Skupštine opštine da predlog razmotri i ne usvoji preporuku Agencije za borbu protiv korupcije za sprovođenje mera razrešenja sa funkcije direktora Doma zdravlja Novi Kneževac. Hvala. Hvala lepo, otvaram pretres, da li se neko prisutno prijavlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac ne usvoji mera za razrešenje sa funkcije direktora Doma zdravlja Novi Kneževac. Ko je za ovaj predlog? Protiv, uzdržanih, zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela rešenje o neusvajanju mera za razrešenje sa funkcije direktora Doma zdravlja Novi Kneževac. 11. tačka dnevnog reda, razrešenje i imenovanje zamenika predsednika Saveta za budžet i finansije Skupštine opštine Novi Kneževac. Ovu tačku dnevnog reda razmotrila je Komisija za kadrovska administrativna pitanja i javne odnose i molim predsednicu Komisije, gospođu Jovicu Joša, da iznese mišljenje Komisije. Da. Komisija za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose Skupštine opštine utvrđuje predlog rešenja o razrešenju i imenovanju člana Upravnog odbora Centra za socijalni rad Novi Kneževac i predlaže Skupštini opštine Novi Kneževac da predlog razmotri i donese rešenje u podnetom tekstu. Komisija takođe utvrđuje predlog o rešenju o razrešenju i imenovanju zamenika predsednika Saveta za budžet i finansije Skupštine opštine Novi Kneževac i predlaže Skupštine opštine da predlog razmotri i donese rešenje u podnetom tekstu. Hvala. Hvala lepo. Otvaram pretres, da li se neko prisutnih javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zatvaram pretres i predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac donese rešenje o razrešenju i imenovanju zamenika predsednika Saveta za budžet i finansije Skupštine opštine Novi Kneževac. Ko je za ovaj predlog? Protiv? Ima li uzdržanih? Zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela rešenje o razrešenju i imenovanju zamenika predsednika Saveta za budžet i finansije Skupština opštine Novi Kneževac. Prelazimo na 12. tačku dnevnog reda, a to je rešenje, odnosno razrešenje i imenovanje člana Upravnog odbora Centra za socijalni rad Novi Kneževac. Ovu tačku dnevnog reda razmotrila je Komisija za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose. Malo pre smo čuli zaključak komisije. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, predlažem da Skupština opštine Novi Kneževac donese rešenje o razrešenju i imenovanju člana Upravnog odbora Centra za socijalni rad Novi Kneževac. Ko je za ovaj predlog? Ko je protiv? Ima li uzdržanih? Zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština opštine Novi Kneževac većinom glasova donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana Upravnog odbora Centra za socijalni rad Novi Kneževac. Poštovane dame i gospodo, odbornici i svi prisutni, ovom tačkom je iscrpljen dnevni red današnje 16. vanredne sednice Skupštine opštine Novi Kneževac. Zahvaljujem vam svima pažnju.